Finalna faza Trke talenata ulazi u svoju završnicu. U prošlonedeljnoj Back to the Future epizodi finalistima su se na stage-u pridružili takmičari prve sezone iDJ Show-a. Susret iskustva prošlogodišnjih takmičara i energije ovogodišnjih top 12 finalista bio je pravi način da zatvorimo poglavlje takmičenja u kom kandidati izvode pesme drugih autora. iDJ coachevi su po poslednji put u ovoj sezoni dodelili bodove finalistima i ovoga puta za kraj dali poseban vetar u leđa takmičarima koji su deo njihovog tima. Na kraju epizode sve poene koje su takmičari do sada osvajali pretvorili smo u bodove na skali od 1 do 12. Od ovog trenutka odluka o tome ko će biti pobednik druge sezone iDJ Show-a je samo u rukama publike, jer od večeras kreće bodovanje njihovih autorskih pesama kao i spotova i zato Trka talenata može da počne. Dobro veče i dobrodošli u novu epizodu iDJ Show-a. Dele nas još samo dve epizode od finala Trke talenata. I to kakve epizode, Đorđe? I te kakve epizode, Danice. Kao nagradu za trud, naših prvih šest finalista će večeras predstaviti svoje pesme. Tako je. Večeras ćemo prvi put premijerno gledati prvih šest pesama koji su naši kandidati radili sa svojim koučevima i šest spotova u produkciji iDJ-a. A kao što znate, koučevi su prošle nedelje imali poslednji put priliku da boduju kandidate. Ali to neće biti više slučaj, jer od večerašnje epizode koučevi više ne daju glasove, sve će zavisiti od vas, publiko, znate kako ide procedura, kako se glasa, streamujte, šerujte, lajkujte, sve za vašeg favorita. Moramo da samo pohvalimo i naše kandidate, jer su se neki nastupi našli i u trendingu. Neki kandidati jesu. Premašili su sva naša očekivanja, čak je prošlonedeljna epizoda bila gledanija od prošlogodišnjeg finala i siguran sam da će se opet naći na trending listi sledeće nedelje. Tako je. A da bismo mogli da počnemo ovu epizodu kako treba, vreme je da uvedemo naše drage koučeve. Iz njegovog tima premijerno prvi predstavljaju pesme Barbara i Aleksa. On je Darko Dimitrov. Bravo. Gospodine. Najsliče za kraj. Izvolite, Darko, sedite. Gde je vaše? A u njenom timu večeras devojke koje će se predstaviti, odnosno predstaviti svoje pesme, su Đana i Đija. Ona je Nataša Bekvalac. Zdravo, Nataša. Divno izgledaš. Izvali, Nataša. Prethodnih nedelja najavljivo je da njegovi takmičari imaju brutalne pesme. Premijerno prvi koji će da je predstave imaju Zona i Sara. Relja Popović! Jeste? Dobar dan, Marko. Možemo i mi, ja? Možemo i mi, da. Dobro večer, dragi koučevi. Da li verujete da se bližimo kraju, da ima još samo dve epizode? Iskreno verujemo i ja se lično jako radujem. Ovo mi je i prošle godine i ove godine omiljeni deo sezone.
Je li to zato što ne možeš više da glasaš? Pa ne samo zato, nego nekako kruna svega što smo svi zajedno radili i nas troje i vi i kandidati i svi za scene. Ovo nekako dođe kao kruna najlepše emisije slede sad. Jeste, nekako je najopuštenije i najemotivnije, čini mi se. Nataša, kada se osvrneš na početak sezone i sada kada pogledaš evo dokle smo stigli, kakav je tvoj utisak? Moj utisak da sam beskreno uživala u procesu. Ovo je za mene jedno božanstveno iskustvo. Mešaju mi se emocije. Jedna je ova o kojoj je Relja pričao, a druga je imala doza tuge, jer se sve završava i bojim se da vas neću gledati tako često. Koliko ste me nekad nervirali, toliko već počinjete da mi nedostajete. Ko najviše? Pa... Mislim da je moje ponavljanje, njene najave. Jedna od stvari koja me dovodila do ludila. Znam ja da čitam, Nataš, ali ne znam da čitam scenariju. Ja sam samo tankih živaca, nije tebe. Došli smo već do iskrenosti. Možda je trebalo da ostavimo za finale. Ja sam vidimo sledeće godine, Nataš. Pa ja sam poznata po tome što lako kažem da, tako da ako me budete pitali, onda ću verovatno da pristane. A mi ćemo te pitati. Darko, vaši nekako utisci? Pa, znaš, prošle godine je bila baš emotivna ova emisija i sad mi je i dolaze, vraćaju mi se emocije sa prošle sezone. Mnogo mi je teško jer ovo je polako dolazi kraj sezone koje smo svi čekali. Ja sam stvarno čekao ovaj moment kad su oni pravi pobednici, sad su ušli u studiju, radili su, postali su profesionalci, znači snimali video, vrhunske video spotove i... Ovo je kao neka kruna pred finala, tako da jedva čekam da ih vidim, još što ja nisam video spotove, nijedan spot nisam video, tako da čujem i pesme, osim što sam čuo moje. Kako ste se suzdržali da ne vidite spotove? Pa uvek je po meni bolja emocija da... Ja sam video neke slike sa snimanja, ali nisam video... Dobro, ne ruku montaže. Da, tako da... To izgleda kao ovako jedno, međutim kad vidiš sad video spot, to je... To je baš ono vrhunac, tako da znam sa prošle sezone da ću biti veoma emotivan i jedva čekam jer mislim da oni imaju, imamo top 12 pesme koje oni nisu ni svesni šta tek im sledi jer reakcija publike sad će biti ona realna publika. Kada čuje njihove pesme, jer to je njihov izraz, pravi izraz, pošto do sada su pevali tuđe pesme, a druga je kad imaš svoju pesmu, jer od tada ti postaješ pravi pevač. Mislim, to je prvi početak, međutim, može pa nekad i da se desi da ti prva pesma promeni život. Tako da, nadam se da će im to promeniti život na bolje, da tek sledi još bolje i bolje trenutke za svi njih, u njihovom karijeru. Sigurni smo u to da će im se životi promeniti, to definitivno. Jeste vas dvoje gledali možda neke ruke spotova? Pa ja sam malo gvirnuo u poneki. Pa naravno. Priznajem da nisam. Videla sam samo par fotografija kada je Jean spot u pitanju, a htela sam da sebi priuštim da impresija bude ona organska, iskrena i prvi utisak naravno koji je da tu emociju pokaže. Pa tako i treba. Relja ništa ne prepušta slučaju. Ne želi da se iznenadi. On je kontrol freak, on je... Ono je već druga sorta. Tako je bilo i prošle godine. Jel vam je brzo prošlo? Iskreno? Da. Ne. Ne? Ne. Ne. Bilo ti napornije ove godine? Pa šta znači napornije? Nekako obećam sebi da neću emotivno se involviram dosta, nekako se saživim sa njima, počnem u nekom momentu više da brkam šta je njihovo, šta je moje, počnem da osjećam previše njihove probleme, nedoumice, dileme, okupiram i to mozak na par meseci, ali da to ne volim i da mi to ne prija, ja ne bih sedeo ovde, tako da lepo mi je. Nato, tebi je li brzo prošlo? Meni jeste brzo prošlo, da. Možda zato što mi je prvi put, pa mi je onda nekako sve bilo, nisam imala iskustvo, pa mi je brzo i prolazilo. Ja sam očekivala, ja sam stvarno sa lakoćom
radila i sa svojim decom i sve mi je sa lakoćom. Možda sam imala dva kritična dana ovde, ali to uopšte... A bilo je zabavno. Bilo je zabavno. Kad sam bukvalno sebe gledala kao neku drugu osobu, ali mislim da smo se nekako svi na neki čudan način zbližili i da možda čak i sa osobama sa kojima ono na prvu loptu ne bi mogao da nađeš ni zajedničku reč, a kamoli jezik, stvorila se neka prelepa energija i blizina i to su za mene u biti najlepše stvari koje se dešavaju u ovakvim procesima. Hvala najlepše, Nataša. Darko, pa moramo i vas da pitamo. Pa, mislim, to što je rekao Relje, i ja sam isto probao na početku da ne stavljam emocije, jer stvarno je teško, mislim, mi kao mentori prelazimo i kad završiš ovo, mi sa njima se totalno povežemo kao porodice i onda je sam probao ovaj put kao hladni, malo, no. Znaš, čekaj, neću da priđem da ovo, međutim, kako ide vreme, to je prosto neverovatno, mi stvarno smo postali velika porodica i uvek se veže sa kandidatima i ti želiš da im pomogneš kao da su rođeni tvoja deca, ne kao da neki učesnici šova i vidim da i publika to prepozna da smo mi stvarno sa... Pa, ne, evo da ne kažem, da me ne shvate pogrešno, ne samo za moje kandidate, nego ove godine bukvalno smo svi probali da pomognemo svim kandidatima podjednako i to me stvarno raduje. Znaš, pošto je nekako svi smo se zbližili, dobar smo tandem, mi troje i naše neke taktike su uspjele nekim kandidatima da pomognu da se nadgrade, tako da to je za mene veliki uspeh. Isto moram da pohvalim produkciju IDJ da ove sezone stvarno su podigli na još viši nivo i sad mi ono kad uporedim, stvarno ima veliki napredak, nadam se da će treća sezona baš biti vrhunac, jer zaslužuje, Balkan zaslužuje ovakav show koji je... Ali Darko, nas nisu zvali u treću, si provalio? Ne kažem, da li nas zovu? Da. Ne, vi ste svi deo porodice ovdje i drago mi je da kažem da i Nataša... Zato su oni najavivali sve vreme, veterani, da, polako da nas se otaras... U penziju da vas bože. Da. E, ali ja moram i da kažem da sam startovala, bez naravno predznanja, ali sam startovala upravo u jednoj drugoj vrsti energije, a to je baš sam htjela da se takmičim. Znači, ja sam očekivala, na primjer, od tebe. Ja sam to sebi, mislim, vrlo sam, pogledajte moj, poslušajte moj prvi intervju, znači došla sam. Da pobediš. Da, ali onda deca te toliko... raspilave, mm-hmm, svojim talentom, svojim, da stvarno, kao što je Darko rekao, mislim i da se Relje slaže, da stvarno nismo gledali ko je čiji. Ali smo ipak za sebe odabrali, da kažem, decu koja tebi nekako po raznim stvarima leže i nekako su ti bliska. Zato pretpostavljam da se stvaraju i te emotivne konekcije koje prosto ti ne možeš da izbegneš ako si zdrav razuman čovjek. Znači, ovo je prijateljska trka talenata. Pa da. Ja jedva čekam da mi vidimo spotove, verujem da ste i vi, da vidimo i pesme i spotove koje su pripremili, ali pre toga samo da vidimo koliko je porasto taj IDJ coin. Valentina i Lores su doprinjeli rastu coina tako što su imali jedan od najuspešnijih nastupa što se tiče gledanosti i trendinga. Pa ja moram samo da kažem da ni ti ne treba budeš skroman, zato što ste i ti zona u samom vrhu. Stvarno? Nisam vidio. Ja nisam informisan, pošto to njega ne zanima. Ne gleda. Ja nemam gledalo kući, pre svega. Hoćemo da gledamo IDJ coin. Gledamo IDJ coin. IDJ coin je glavna nagrada koja će pripasti pobedniku ili pobednici druge sezone IDJ showa. To je naša virtualna valuta, po prvi put viđena na našim prostorima u muzičkim takmičenjima. IDJ coin će kroz sezonu menjati svoju vrednost, a njegova početna vrednost i ove sezone je 30.000 evra. Popularnost takmičara na društvenim mrežama i streaming platformama uticala je na povećanje vrednosti IDJ coina, pa je tako njegova vrednost ove nedelje dostigla cifru od čak 92.764 evra. Pobednik ili pobednica IDJ showa glavnu nagradu može iskoristiti za nove pesme, spotove ili prisustvo u medijima i tako dodatno boostuje svoju karijeru. Ko će ove sezone osvojiti IDJ coin zavisi samo od vas, zato navijajte za svoje favorite i podržajte
podržavajte ih što više na streaming platformama i društvenim mrežama. Đorđi, večeras su pored tebe i finalisti, čije ćemo spotove i pesme gledati i slušati sledeće nedelje. Otkri nam ko ti to večeras pravi društvo. Danice, podrška u backstage-u je nenormalna. Ajde još malo, bre, ljudi, šta mi? Ajmo još malo, bre! Tako je, bre. Ovde sa nama kao podrška, to jest za prvu takmičarku koja će da izvede svoju prvu pesmu i prvi spot snimljeni da prikaže, tu su Toma, Lejla, Sanja, Edi Kosta i Valentina. Večeras ćete premijerno da vidite šta je spremila Sara i pesmu koja se zove Lollipop. Ali pre toga, dok ovo čekamo da ja završim ovu misao, gledat ćemo retrospektivu prošlonedeljnih nastupa. Prođi sa mnom po snu, čudna ja da je, a luđa si pošao, a mana mna je, šiša voće sočno, a mraka je, kuća kola posao, sve rahat je, a mana mna je, sve rahat je, a mana mna je, sve rahat je, a mana mna je, ako je do mene, reci pa da stavim novo srce, manji broj, novu kožu, bolji kroj. Lako ću, al nije do mene. Sad kad si koga si nervozna, voluša gnev i nevolja, zelja ti je bara uteha, te ubi traj bomora. Kvartam sum i ne možem da istražam, da ne probam, u ti je usni bela. Moje bela, bela, ne, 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 ne. Pak inaktera, le, le, le. A ne, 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 ne. Za tebe pak ja pravam se. A le, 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 i pokaju me, ne rani me. Na telo tragi od tebe. Moja bela, bela, moja bela si za sve koga. I si nevi što me tera da se premislam. Baš bih volela, bez igre ponosa, da pređeš granicu drugarskog odnosa. Da ljubila, ljubila, da bi se ljubila. Ono što volim ti mi sve daš, maske padaju.
tvoje ime dozivaj. Baš loši, a, to loši, a, otuzimaš mi bebu kriva. Nismo nevini, ništa ne brini, ovo je samo samoubistvo. Kasnije bilo bi isto, samo sam ranije potigo prekod. Rešno sam ti sto put, mrzim što si lepa, jer uđeš mi pod kožu, igraš kao striptizeta. Polugola na mom stolu, što me tako gledaš, ruka na pištolju, ma reci mi što čekaš. A reku sam ti sto put, i što to radim ne znam. Ugovor na stolu i potpisana greška, tu je pogrešna adresa. Mi smo došli na atentat, ubija nas bum, bum, ispaljeni metak. Ja volim te do neba, neka me slome lome. Volim te do neba, neka me popi. Živo što sam živeo, voli te više nego ja. Ljubav od danas do sutra, tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao nabijaci. Jer drugačije na ljubav gledam u satija. Ljubav od danas do sutra, tebi tako prija. Ceo život je marketing i malo PR. Proračuni i taktike kao na pijaci. Jer drugačije na ljubav gledamo sa tija. Znaš šta je fora? Mislim da onaj outro, da je na u nedogled, da tu može da ide na i lollipop, lollipop u nedogled. Da, razmišljala sam o tome. I ti? Da. Da ti to bude lepši profil. A kad sam prvi počula svoju pesmu, iskreno, malkice sam posumnjala u nju. Nije da mi se nije svidalo, svidalo mi se odmah, nego tu prosto kreću te sumnje kao da li će ljudi ovo da prihvate, da li u kom smeru ja treba zapravo kao da se krećem. Sećam se da sam posle razmišljala, bila sam na fazu, moraš da veruješ procesu, moraš da se malo smiriš. Kako ga racionalizuje, sumnja malo i onda se ne kreva duša i tako ne. Dobro, moram malo da posumnjam, moram malo da razmislim, ali onda na kraju se pa bude... Dobro. Pa dobro, super. Da, super. Iskreno, što se tiče Sare i njenog rada u studiju, ja sam negde procenio da je to bolje da se što manje pojavljujem i onda mi se nisam puno mešao uopšte u proces, pogotovo sa njom. Žani, Sara je neko ko je jako vokalan i ko nema problem da kaže kad joj se nešto ne sviđa i opet što ponavljam, da artikuliše, da stvarno sedne i da ti objasni zašto joj se to ne sviđa i šta mi dalje od toga možemo da uradimo. Mislim da zato onako od momenta kad je izašla iz gluve sube i kad je čula kako to se zvuči, krenula skače sreće. Znači ovako. Opala! To. Okej. Pa ja sam mnogo slatka, neko koja je baš atmosferska, baš je vibe. Ja baš uživam dok je slušam i nekako mi je to najbitnije bilo. Nadam se da ću uspjeti i na vas da prenesem to što ja osjećam kada slušam. Mislim da ću plakati kad vidim i spot i kad sve nekako legne zajedno. Da, sigurno. Jer kao već sad osjećam kad je slušam onako da sam baš, ne znam, baš mi je... A iz čega dolazi to? Kao, šta osjetiš kao... Pa sreću, da, baš. Kad sam video Saru da, ono, da skače od sreće dok sluša svoju pesmu, tad budeš i ti baš srećen. Ono, tad skapiraš zašto radimo ovo što radimo. Ćao ljudi, dobrodošli na snimanje moje
mog spota za pesmu Lollipop. Trenutno se nalazimo na setu, ovo je prva scena, radit ćemo fotoshooting. Eme, ja sam preuzbuđena, jedva čekam da krenemo sa snimanjem i naravno kasnije da vidim celokupan projekat kako izgleda. Jedva čekam da vidim kako je ispala finalna verzija spota, da ima mnogo lizalica, bombona, šljokica, mnogo je girly, neću više to otkrivat. Ne, sad malo da probam da uozbiljim. Ja sam majke mnogo srećan i baš ponosan, kažem. Prvi put ono kad sam te video bez reakcije do ovoga dokle smo došli je meni wow i kao najviše volim što vidim koliko si ti srećna. I Đole mi je pustio onu tvoju glasovnu poruku koliko si zadovoljna pesmom, to mi je baš ono. Mislim da to kako ljudi doživljavaju, ona je stvarno tako. Predivna je ono, slatko malo stvorenje, predobra devojka. I sad to što ne skida osmeh trenutno, ja bih volio da to zauvek traje ako je moguće. Ja, svima nam je puno srce, stvarno. I meni je isto, meni je baš... Ne, iskreno, ja pesmu konstantno slušam. Znači, mislim, ovaj demo slušam baš dosta. Moj put kroz IDJ show je bio emotivni roller coaster. S obzirom na to da sam ispala, da sam se vratila, da sam to kao proživjela dosta drugačije nego ostali takmičari, ali svakako da je zaista jedno prelepo iskustvo. I videli smo kako se naša Sara pripremala za spot i kako si pripremala svoju pesmu. Čuli smo i tvog coacha i njegov tim i dobrodošla sad ponovo na veliki stage. Samo malo još je ostalo da vidimo kako će izgledati tvoj spot. Koliko si uzbuđena od 1 do 10? Preuzbuđena sam, stvarno ne mogu da opišem. Ja sam čak i dosta prehlađena sada, ali to mi je toliko sad sve nebitno. ja ne mogu ni da pričam, bukvalno. Stvarno sam se plašila kako ću da izađem i da lepo sklopim jednu prosto proširenu rečenicu. Nisam spavala od uzbuđenja. Jel da? Rekla si, kad smo gledali ovaj prilog gde si se pripremala za spot i za pesmu, rekla si da si posumnjala u pesmu u jednom trenutku. Zbog čega? Pa ja mislim da smo možda svi takmičari, mislim neću sada garantujem za ostale, ali u nekom trenutku možda od tog preteranog razmišljanja o tome da li će proći, da li će se svideti drugima i to, samo nebitno je, zaista je na kraju nebitno i stvarno najbitnije da li se tebi na prvu sviđa i to sad šta će posle toga biti kao... Zaista, mislim da će publika da oseti to ako se tebi dopada i prosto kao što sam i tada rekla sam sebi, samo veruj procesu, nemoj da previše razmišljaš i stvarno je, mislim da će super da prođe. Kada su napravili pesmu, kome si je prvo pustila? Mislim da sam prvo pustila najboljoj drugarici. Nisam čak, moji još nisu čuli pesmu, moji roditelji, nisam htjela nikome da puštam ni da šaljem, htjela sam baš da je nekako zadržim za sebe do ovog trenutka, jer nekako mislim da će ljudi dobiti možda još neku dodatno lepšu sliku uz spot i kad sve prosto bude finalno, i eto, ja mislim da je najbolja drugarica. Sara, videli smo neke kadrove, videli smo da je neko šareno, zove se Lollipop, kako i drugačije da bude. Kako bi ti opisala svoju pesmu? Pa ja sam već rekla preslatka, ali nešto što najčešće čujem, eto, kad sam pustila i drugarici i nekim drugim ljudima, jeste ovo si baš ti. I ja bi je tako opisala, kao bukvalno ja. Relja, je li ovo baš ona? Jeste, pesma je toliko slatka koliko je slatka i ona. Sada je izgovorila par nekih stvari koje se meni jako dopadaju i koje zapravo i jesu suština. Prva stvar koja je rekla, veruj procesu, čak i kad posumnjaš, veruj procesu i pusti da to sve teče svojim tokom, ona se prepustila. I druga stvar koja je rekla, koja je mnogo lepa, da je nije interesovalo mnogo šta će drugi da kažu, nego da je najbitnije da se njoj sviđa. Mislim da je to i za karijeru najvažnije. Ja sam vremenom prestao svoje pesme puštam bilo kome. Jer na kraju je stvarno suštinski, kad radiš muziku, važno da ti kao kad staneš pred publiku, izvodiš ono što ti voliš.
ako je to pesma napravljena da se sviđa drugima, to je okej, ali je nekako, ja mislim da je svaki umetnik najsrećniji kada je sam sa svojom pesmom zadovoljan, tako da je naša sreća nikad veća zbog toga što je ona toliko srećna pesmom koju je dobila, tako da mi smo svi, evo, već nedeljama presrećni zbog toga kako se ona osjeća i mislim da to kako se ona osjeća i zbog pesme dovelo i do toga da se u šovu osjeća sve konformnije, da je sve bolja, da puca od samopouzdanja, danas malo manje jer nestrpljivo čeka ovo. I ceo taj njen put je predivan. Mislim... A kako bi ti, na primjer, opisao njen put od audicije pa do sada? Pa jedan vrlo specifičan put gde, kažem, nekim suludim sticajem okolnosti se ona nije pojavila u top, koliko ono, 18, pa smo je vratili tamo gde treba da bude, pa nam je pokazala zašto to treba da bude, pa nam iz emisije u emisiju svaki put pokaže još više i onda sam svaki put sve ponosniji i ovo je nekako kruna onoga što smo do sad uradili, a ja verujem tek uvertira u nešto što... Šta je bilo? U nešto što će... U nešto što je definitivno čeka. Tako da delim njeno uzbuđenje i pogotovo, kažem, kad je neko toliko srećan, to te ono, napuni energijom neverovatno. Nataša, kako ti vidiš Saru? Ja sve vreme uživam. Uživam dok sam je slušala kako priča, uživam dok sam slušala kako govori o svojim osjećanjima. Uživam da ispred sebe gledam jednu mladu, pretalentovanu osobu koja u tim godinama želi da se bavi muzikom na način na koji želi. Uživam da gledam kako je napravila kompromis između toga da ostane svoja, a da ipak sasluša svog mentora i ekipu. Tako ima meru. Baš sam ponosna što sam, eto, i ja delić tvog ovog muzičkog, da kažem, puta. I sećam se da prvo što sam rekla kad sam te videla ponovo, mislim da sam Relji rekla kako smo ovo dete mogli da propustimo, Gospode Bože, šta se nama desilo. Znači, baš mi je bilo ono, toliko sam bila srećna kada se vratila. I iskreno ti kažem, jedva čekam da prestanem da pričam i da pogledam i poslušam tvoju pesmu. Još malo ću vas držati u neizvesnosti. Darko, vi kada pogledate Sarin put, šta vi kažete? Vidi, ja sam... I koji vam je možda najupečatljiviji, recimo, nastup kada je ona u pitanju? Prvo moram da kažem da mi je mnogo bilo drago što smo je vratili, pošto ja sam bio da produžiš dalje, takve su bile okolnosti da ne ideš. Međutim, jer mi smo se sreli u studiju i baš sam se oduševio od tvojeg glasa. I toliko mi je bilo drago što, znači, jedva sam čekao da pokažeš to što znaš i umeš i toliko si pokazala da si... ne samo vredna, da tvoja karijera tek počinje, jer ti već imaš i pesme koje radiš i sad ovo mislim da će biti kruna. Jedva čekam da čujem pesmu, jer znam da Reljin tim radi hitove i siguran sam da će biti Lollipop hit. E, sada je došao trenutak da vidimo i prvu premijeru pesmi spota za večeras. Ali, Saro, ja ću tebi prepustiti da najaviš sama svoju pesmu. Izvoli, ona je tamo tvoja kamera. Pa nemoj, što je stavljaš u tu situaciju da najavljaju se? Malo. Znam da ćeš najbolje od svih nas to uraditi. Ljudi, nadam se da ćete uživati u pesmi Lollipop, da ćemo svi da se zaslatimo njom i ne znam što da kažem, uživajte. Pa eto, prestaj. To je to. Strava. 3, 2, 1... Treba mi bare mikrodoza, kao pesak sa Mikonosa. Radiš me kao niko do sad, shvatila da si mi prognoza. Zavrti planetu unazad i produži nam ovu noć za sad. Tako mi je dobro, tako niko nije probao. Voli u crveni raj, sve mi daj, reci ne
će to pljeni, a moje usne strawberry. To me opilo, zvoni fon, sto ti kol, hoću još to nek si kol lollipop. Srce mi se troši, sad u meni moli da se topimo. Vatra sam i gorim, reci da se bojiš da bi to pipno. I kad ljubav boli, volim to. Moja mama te ne voli, kaže hoćeš samo jedno, ali ja bih to. Da se izgubim kontroli, da na usnama si večer kao lollipop. Nebom preleću heroinom, on tvoj znak stoji, dođi mi. I da ništa ne postoji, trebaju mi tvoji za dodiri ljubavi. Vodi od crveni raj, sve mi daje, reci ne postoji kraj. Na prstima mi šećer topljeni, a moje usne strawberry. To me opilo, zvoni fon, sto ti kol, hoću još to nek si kol lollipop. Srce mi se troši, sad u meni moli. Da se bojiš da bi to pipno. I kad ljubav boli, volim to. Na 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 lollipop, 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 lollipop na ustama. Na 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 lollipop, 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 lollipop na ustama. Na na na. Bravo, Saro. Videla sam da si malo, malo si se rasplakala. Da. Od sreće. Nisi skidala osmeh sa lica. Utisci. Da čujemo. Ne znam šta da kažem. Toliko je predivan spot. Mislim, ja sam to sve snimala, ko znala sam otprilike kako će da izgleda. Ali me ovo baš iznenadilo. Preslatko je i ja to stalno i ponavljam. Inače, kad slušam pesmu, ne mogu da prestanem da se smejem. Kao, prosto to je... To je jedino osjećanje koje imam vezano za ovu pesmu i kao, ne znam, baš sam nekako i ponosna na sebe i stvarno, kao što sam i rekla, mislim da je moj put u ovom takmičenju bio dosta specifičniji od svakako da je svako to doživao na svoj način, ali s obzirom da sam ispala pa sam se vratila ovaj moment ovde, je stvarno za mene u jednom trenutku bio nezamisliv i kao, ne znam šta da kažem. Da li si očekivala da će spot izgledati baš ovako? Ne, iskreno. Mislim da je još i slađe nego što sam očekivala da će biti. Relja, što ti kažeš? Pa isto što i malo pre. Isto sam toliko i srećan i zadovoljan i kad je gledam, to sam rekao i na kraju ovog VTR-a. Ja bih volao da taj osmeh koji je nabacila, ako može, ne skida do kraja života. Prvo, prelepo je kad se ljudi smeju, drugo, prelepo ti stoji osmeh. Da, ja moram da se osvrnem i na ekipu moju koja je radila na pesmi Ivke Đole i Meta, odnosno Made in Balkan ekipa, da se zahvalim i njima. I ne znam, kažem, meni je puno srce, ako bi mogao do kraja života te gledam, ne sad ovako sa suzicama, mada te suzice idu iz sreće, tako da stvarno, ne znam, preponosan sam, puno mi je srce. Valjda nekako čovjek i živi za ovako neke, da kažem, specifične trenutke koji, eto, ti napune dušu. Jeste, najemotivnije. Ja bih voljela ovim putem isto da se zahvalim i Đoletu, Ivketu i Meti. Stvarno je bilo jako lepo sarađivati sa njima i bilo je prelako. I nekako mnogo mi je drago što smo se odmah su shvatili šta želim. I mnogo je to olakšalo ceo ovaj proces i ja sam stvarno jako uživala. Tako je, moramo da se zahvalimo i Reljinoj ekipi i ekipi koja je radila spot i da još jednom čestitam. Zanima me kako je bilo iskustvo raditi sa Reljom i sa njegovim timom u studiju i što bi rekla za Relju kao za kouča? Želim naravno i njemu pre svega da se zahvalim prvo i što me je odabrao da budem u njegovom timu. Meni je stvarno to veliko zadovoljstvo i kao što sam rekla, prelepo raditi sa svima njima, mnogo je lako i nekako
jako mi je drago što je Reljo svakom momentu bio tu za sve nas i bio je neko sa kime smo mogli da se posavetujemo oko svega, vezano i za takmičenje i generalno i za pesmu, i meni je drago je da se i njemu dopada ovo i eto. Nataša, tvoja reakcija na spot? Ovo je toliko zdravo i lepo što sam videla, znači bukvalno preplavila me neka prelepa ljubavna energija, delila sam tvoje osjećaje, znači isto sam se, donela sam mi radost, znači i na publiku, evo sad sam tvoja publika, si prenela upravo ono što si osjetila, a to je jednu prelepu, divnu, žensku, devojačku energiju i mislim da te zdrave muzike da nam baš nedostaje i da će publika jedva čekati da sluša ovakvu muziku, prvo što je iskrena, znači ne može sad neko ko nije u toj energiji da izdravi nese nešto ovako slatko, nešto ovako. I slatko mi stalno, baš taj izraz mi dolazi stalno, jer si ti toliko si harizmatična i slatka i ista takva ti je i pesma. Ja ti želim da samo nastaviš ovom maniru, da nastaviš sa svojom ekipom. Očigledno je da ste se jako lepo ukačili i to je jako važno za mladog izvođača, znaš, koji će producent da stoji pored tebe. To napominjem već neki put u toku ovog takmičenja. Stvarno mislim da je to jako važno i da si ti definitivno u dobrom društvu i da u ovom maniru treba da nastaviš i da stvarno pred tobom stoji jedna predivna, predivna, predivna karijera i od tebe same zavisi sve u budućnosti vezano za tvoju karijeru. Srećno. Hvala puno. Eto, čuli smo i Natašu. Darko, izvolite. Kakve su vaše reakcije? Mislim da baš naslov kaže kako izgledaš, kako pevaš, sve je toliko slatko, lepo da, znaš kako, ja kao producent znam kako je teško da pogodiš nekoga. Tebe su baš pogodili od teksta, znači do produkcije kompletno, moram da ti pohvalim, tim stvarno su radili svetsku pesmu, znači nije made in Balkan, made in world, tako da, a ti si takva, ti imaš onaj neki, kako da kažem, američki šmek i u pevanju, trilere, znaš, i to su pogodili u muzici, znaš, pošto to je, mora glas, vokal i produkcija da bude u jedno, to baš si dobila i toliko se radujem da, a za video da ne pričam, to je, ti na video izgledaš milion dolara, stvarno, možda ti... I u našem poslu je jako važno da te kamera voli. Da. Mislim, svi će se složiti da je to jako važno, tebe kamera jako voli. Ti si prelepa devojka, ali baš kada te kamera snimi, vidi se dobra konekcija, tako da imaš i sreće. Publiko, vi znate kako da glasate za Saru, tako što ćete streamovati njenu pesmu, slušati je, lajkovati je, šerovati je, šaljite je svima, ako vam se dopala, a sigurna sam da jeste. E sad, ono što je važno da napomenem jeste da večeras ćemo videti prvih 6 finalista koji će predstaviti svoje pesme i svoje spotove. Oni će imati nedelju dana. Odnosno, vi ćete imati nedelju dana da glasate za njih onako kako ste do sada već i navikli, a ostalih 6 finalista će takođe imati nedelju dana. Dakle, svima je ravnopravno, zato znate šta da radite. Lajkujte, šerujte, streamujte, a mi sad idemo do backstage-a da čujemo kako se vama dopala pesma Lollipop. Bravo, Saro. Neverovatna pesma, čestitam, Saro, kakav spot, divan spot. Mi smo ovde sad svi na insulinu, koliko je ovo bilo slatko. Možda sam ja subjektivan, malo objektivnija će biti Sanja, pa bi da te pitam kako ti se svidao spot i pesma i da li ćeš je slušati? Pa ovako, Sara i ja je već slušamo dugo, tako da moram prvo, mislim, direktno bih da se obratim Sari. Ja sam ponosna na nju, pre svega kakva je ona osoba i kakav je prijatelj meni bila i nadam se da sam ja njoj tokom ovog takmičenja i negde mi smo se prve upoznale i baš je bilo emotivno kada mi je pustila tu pesmu. Sve svoje probleme smo negde delile jedan sa drugom i toliko sam ponosna što je ona konačno u toj poziciji da pokaže koliko je vrhunska pevačica i koliko je vrhunski umetnik i koliko će praviti tek dobru muziku i volim te, Saro. Čula si sve, Saro, volimo te.
A ja bi publiku da pozovem na malo humanosti i ove nedelje, kao i prethodnih nedelja. Želimo da pošaljete SMS poruke na broj 3030 za fondaciju Budi human, onda za fondaciju Podrži život SMS na 5757 i fondaciji Humanost bez granica na broj 2407. Znači, umesto gin tonika za vikend pošaljite poruku humanosti. Hvala vam najlepše. A kako je nastala pesma Nervni slom, vidjet ćemo kako je Gia sarađivala sa svojom mentorkom Natašom u ovom celom procesu. Jel se bojiš ulaska u studiju? Jel ti je, kakva ti je emocija? Pa ne bojim se ulaska u studiju. Najvažnije, baš najvažnije da uživaš. Ovo je zvanično moja prva pesma u životu i nekako baš na poseban način je osjećam. Baš smo konstatovali da je možda saradnja s tom najlaganija, zato što se dala super smernice, mi smo se držali njih i izgleda da smo pogodili. Gia je prvo jedan super lik. Od samog starta, kad smo krenuli da radimo pesme za sve kandidate, ja sam nju pitao šta je s tobom, ti jedino ne zoveš da pitaš šta je s pesmom, ona je rekla ja imam puno poverenja u vas. Jednostavno, sve je išlo toliko glatko i mislim da će da dobije mnogo veći broj slušalaca nego što imala kroz takmičenje. Da priča ceo grad, da nezahvalna sam, što ne poštujem kraj. Čula sam da je Nataša, kada je prvi put poslušala pesmu, bila u fazonu da će pesma biti hit. Tako da, manifestujemo. Gia je devojka kod koje ne mogu da kažem da je nešto posebno, zato što je ona meni sva posebna. Ona ima nepravilno š i ž, što je meni jako simpatično i što mislim da su specifičnosti koje, iako možda ono će zazvučati kao mana, ali meni je to osobenost. Tako da sam čak insistirala da se ta slova ne ispravljaju i da je ona odlična baš takva kakva jeste. Mislim da publika još uvek nije ni imala priliku da upozna pravu mene. Nisam dala u ovom šovu ni 50% sebe, što mi je malo i žao. Tako da mislim da je ova pesma zapravo put da me publika mnogo bolje upozna i prihvati. Ja neću nikada šta daš. Kakve ukrase ima žena. Super, bravo. Hvala. Bravo. Što se spota tiče, ja sam imala osjećaj kao da mi to nije prvi spot u životu. Najviše poteškoća sam imala što se tiče koreografije, jer smo to snimali u jedan ujutru i bilo je prehladno. Tako da jedino se toga plašim, ne znam kako je ispala ta scena. Pa ćemo videti, valjda je okej. Meni je ona sjajna, ali stvarno, znači... Malo pre gledam, pevaš i ti si već u spotu, već si u priči, da, već si da, u da. Totalno je pogođena tema. Zato što osjećam ovu pesmu maksimalno. Dugo nisam čuo nekoga ko ima tako zanimljivu interpretaciju i ko tako ume nekako da improvizuje sve te trilere, da improvizuje te neke figurice koje je Marko zamislio. Unela je neku svežinu u sve te postavke. Ona ima ukras kao da je provučena kroz efekat. Tako je. Znači, neverovatno nešto. Ludilo, ludilo. Svoje originalne ukrase, baš. Da, jako, jako specifičan izraz. Pa moja pesma je hit. To je to. Ne, bez šale. Mislim da će ljudi zavoleti. Pogotovo zato što se zove Nervni slom. Ja sam u IDJ show imala puno nervnih slomova. I nadam se da ćete vi uz moju pesmu imati bar jedan. Obzirom da nikad nisam pomenula to da studiram filozofiju i da jednog dana ću biti filozof zapravo, filozofkinja. Sada ćete videti kako je kad jedna filozofkinja snimi pesmu i spot pod nazivom Nervni slom.
E pa videli smo kako se Gia pripremala za spot i pesmu. I vidjet ćemo uskoro i kako se to filozofkinja snašla u pesmi Nervni slom. Šta ti kažeš za svoju pesmu? Kako je nastala? Rekla si da ti je ovo prva pesma u životu. Jel imaš tremu? Kako se osjećaš? Jel je da čekaš? Ja mislim da nikad nisam imala veću tremu, iskreno. Ali više je pozitivna nego ta negativna. Jedva čekam da vidim kako je ispao spot. Iako znam otprilike neke delove, baš ono, radujem se. Rekla si da si imala puno poverenje u Natašin tim. Kako je moguće za prvu pesmu imati toliko poverenje i ne pitati ništa? Pa ja se uvek vodim svojim osjećajem, a baš sam imala pozitivan osjećaj što se celog tima tiče Natašinog i verovala sam od početka u celu tu priču. Ne znam ni ja kako, ali baš sam nekako osjećala da će to sve biti na kraju odlično. Kako ti je bilo da sarađuješ sa njima? Jako lepo, zabavno, u studiju pogotovo. Baš je sve teklo onako po planu. Je li posvećena nekome pesma? Ne znam sad još uvek tekst, možda je bolje da te pitam posle, ali je li... Pa nije posvećena nikom još uvek, ali vidjet ćemo. To se nikad ne zna, mislim. Videli smo i neke, koliko smo uspeli da vidimo, ali videli smo i neke opasne kadrove. Kako si se ti snašla u tome? Je li bilo teško snimati spot? Meni iskreno nije uopšte bilo teško što se tiče snimanja spota, jer baš sam se trudila da budem ja maksimalno i mislim da je to dobro ispalo na kraju. Mm-hmm. Vidjet ćemo sada, mislim, jedva čekam sad. I ti, Nataša, ste rekla jednu stvar, oko jedne stvari ste se složila, to je da će biti hit. Pa to je više na publici, mislim, ja to, kao što ali sam i rekla, manifestujem. Da, baš sam je zavolela. Na prvo slušanje mi je bila onako odlična, tako da vidjet ćemo kako publika odluči. Nataša je rekla da si ti za nju vrlo posebna. A šta ti kažeš za Natašu? Šta ja kažem za Natašu? Pa ja nemam reći za vas, stvarno, jer ono, pre par meseci sam slušala vaše pesme i pevala ih na nastupima, a sada sedite preko puta mene, to mi je nešto neverovatno. I drago mi je što ste tu kao podrška i što u svakom momentu nekako imam osjećaj da mogu da se oslonim na vas. Hvala ti, Đe, mislim, ne postoje lepše reči od ovih. Gia je, napominjem, veoma, veoma specifična kao biće. Ne znam koliko je, ona je rekla, nisam uspela ni 50% da se predstavim, pokažem. Ja bih rekla da ona, ja sam to odmah, prvi put kad sam je čula i videla, primetila sam da je jako zatvorena osoba. I tako zatvorena i tako, da kažem, povučena, a da ima želju da se bavi ovim poslom, govori dosta toga, govori o njenim borbama, govori o mislim, bar meni kao ženi, je bila jako interesantna. I način kako sam dolazila do toga što sam htela da bukvalno čupam iz nje nije bio lak. Ali mislim da ona tek sad bukvalno kao ono cvetić treba da polako se otvori ovaj, i odnosu na sebe iznutra i u odnosu na publiku, odnosu na sve nas i da samim tim što i studira ovaj filozof, mislim, baš je dosta kontradiktorna. Dosta stvari ne možeš da povežeš, a zapravo je sve jako, jako povezano, samo ukoliko se malo dublje zagrebe ispod površine. Gia, ti si rekla da se nisi 100% predstavila publici, da si došla do nekih 50%. Šta te najviše kočilo da se otvoriš? Pa upravo ta moja nesigurnost, ja bih rekla, jer mi treba puno vremena da se opustim i na sceni sam, eto, prvi put na ovakvoj sceni. I mislim da tek sada, zapravo, posle svih ovih epizoda i svega što smo proživali, smatram da pripadam ovde i da ću tek da se opuštam i da napredujem i da snimam pesme, ja se nadam, i posle ove. Tako da, jedino to. Da. A šta je to što ti nama nisi predstavila? Šta bi izdvojila? Koji deo sebe? Svoju unutrašnjost, baš ono što sam ja zapravo. Ali vidjet ćete to jednom, sigurno, neću se kriti za uvijek. Koji trenutak bi možda u IDJ showu izdvojila kao najupečatljiviji? Možda i generalno, a i sa Natašom? Da ti je najdraži, najspecifičniji?
Pa možda bih izvojila zapravo Sound Clash emisiju, jer sam tad prvi put poklekla na sceni i Nataša je bila tu kao podrška koja me je razumela i dala mi odlične savete. Nakon toga sam samo izašla ponovo na scenu i ponašala se kao da se ništa nije desilo. Tako da verovatno to mi je jako značilo. Mm-hmm. Darko, kako vi vidite Gio u budućnosti i kako vam se ona dopada kroz IDJ show? Pa prvo moram da kažem da ona iz početka je bila specifična. Svaki put si različno izgledala, menjala se imidž. Sjećam se od prve... S onom kosom na početku. Da, sa kosom svekam. Posle kad si došao u studio kao druga ličnost. I možda to si tokom šova u stvari pronašla sebe, polako se nisi menjala više previše u sebe, nego si više koncentrisala na pevanje, na pesme i na kraju, ono, zadnjih 2-3 puta si bila ti to, prava Gia, i mislim da si zaslužila sad i ovakvu pesmu koja je stvarno fantastična. Moram da ti pohvalim tim i Morenu i Vuksana i Sabljića. Stvarno su ti uradili, ja sam čuo, bio sam kod njih u studiju i odlična ti je pesma, spot nisam gledao i zato jedva čekam da te vidim i na video. Moram ja isto da pohvalim i Vuksana i Morena, ceo tim zapravo. Jako sam im zahvalna jer nisam im rekla ništa konkretno, a razumeli su me. Tako da, hvala. Relja, isto pitanje i za tebe. Ko je? Kako vidiš Gio u budućnosti i kako ti se dopada njen put u IDJ show? Pa njen put kroz show je bio zanimljiv. To što ona kaže da je pokazala 50%, ja ne mislim da je to neka mana. Prosto pokazala koliko je bila spremna u ovom trenutku. Za različite stvari ljudima služi ovaj show. Neki koji dođu sa većim iskustvom, dođu da to više razviju, neki koji dođu sa manjim iskustvom kao što je ona, polako negde traže svoj put, ali zato smo mi tu da kao verujemo i da ih bodrimo, da nisu bez razloga tu. Tako da nema potreba da sebi to nešto zameraš i mislim da je super što si sačuvala nešto od svoje ličnosti što ćeš pokazati kroz karijeru. Da, zapravo možda i nije toliko loše što nisi ovde sve pokazala, ali s druge strane ne mislim da nisi pokazala dovoljno, pogotovo u poslednjoj emisiji, onako si se... Da nekako i ljudi kad osete da je kraj, prepuste se, pa šta bude, nek bude, i ono je meni prošlo emisiju. Mislim, to sam ti rekao, bez bilo kakvog uvijenja, bila zaista, zaista izvanredna, u pesmi je bomba, mislim i pesma mi je bomba, i ona u pesmi mi je bomba, tako da, a u budućnosti, sad nisam prorok, ja svima njima želim blistave karijere, ali to u najvećoj meri zavisi od njih. Znaš, uvek imate ljude na koje možete da se oslonite, ali svako ko je napravio uspeh, je napravio uspeh zato što je bio mnogo vredan. I ne, to je, kogod sedi preko puta mene, svakom ću isto reći da nebitno koliki si talent, naravno talent je dar od Boga i to je lepa stvar kad imaš, ali odnos artista prema talentu koji dobiješ je najvažniji. Koliko budeš radila, toliko će ti se vraćati i prosto nekom se vrati brže, nekom sporije, svako ima svoj put, ne postoje dva ista puta, a ja ti želim da se tvoj put onako polako, ali stabilno razvija i ja te vidim kao zvezdu. Hvala. Čula si, Gia. Da li si ti spremna da mi pogledamo sad i tvoj spot, prvenac? Jedva čekam. Hajde, onda idemo na spot i pesmu Nervni slom. 3, 2, 1 IDJ show. Znam da priča ceo grad, da nezahvalna sam, što ne poštujem kraj, što kući ne kukam i sebe ne brukam, što neću dok me gaziš da molim da se vratiš, što se ne raspalam, nikom ne dopadam, baš sam te iznala. Ako preživim opet ovaj nervni slom, odmah vodim društvo negde da pravim lom i da nađem nekog tvog da ispričati sve, da ne kidam se, nego živim najbolje. To je sve šminka, privremena samo
Odmah vodim društvo negde da pravim lom i da nađem nekog tog da ispričati sve. Da ne kidam se, nego živim najbolje. To je sve šminka. Hvala puno svima. Sve vreme gledam da li imaš osmeh i imaš, šta kažeš? Joj, najradije bih sada vrištala, otprilike, ali neću, bolje ne. Jako sam srećna, jako, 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 i spot, i pesma, i sve, ovo sam zapravo ja, i to je to. Ovo nije 50%, ovo je 100%. Ovo je 200%, ja mislim. Ja kad sad gledam ovaj spot, nikada ne bih za tri života rekla da je ona osoba koja nema samopouzdanja, koja je nesigurna, već upravo potpuno suprotno. Znači, neko ko je toliko siguran. Ti treba da se baviš muzikom i veruj mi da je ovo način da pobediš sve svoje unutrašnje borbe i strahove, jer scena i muzika stvarno znaju da izleče. Složila bih se skroz, da. Darko, šta biste vi rekli, koji je Đin glavni adut? Prvo, za pesmu sam rekao kakva ti je pesma, sad ću za spot. U spotu izgledaš baš kao da si već zvezda, da. Tako da naš komentar da tek će da sledi, ti već si zvezda. I toliko su te pogodili, znači izgledaš fantastično, kamera te voli, što je rekla isto Nataša, mnogo je bitno da imaš taj dobar odnos sa kamerom, a ti baš imaš, ja, kako što si rekao ti, da kako predviđaš njenu, ako sad mogu da predvidim, da vidim mnogo veliku karijeru za tebe i baš se rade. Hvala vam, mnogo mi znači to stvarno. Reci nam sad ovako iskreno, je li bilo nešto naporno na snimanju spota? Kako ti je izgledalo sve to? Ma prelepo, stvarno. U svakom segmentu sam uživala maksimalno. Jedino to što je bilo malo hladno, pa smo se smrzli svi kolektivno tamo, ali sve ostalo baš, baš predobro. Relja, kako se tebi dopao spot? Izuzetno mi se dopao spot i ona u spotu i kao da joj izgleda kao da joj je ono 30. spot u karijeri, tako da... Baš mi se sviđa. Tako sam se i osjećala. Jel da? Da, pa to se i vidi. Znaš. Kao što se ponekad u takmičenju vidjelo to da se ne osjećaš komfortno, ovde se vidi i u pesmi i u spotu koliko se osjećaš dobro. To je preneto na nas, koji smo, što kaže Nataša sad, već vaša publika, 100%, tako da ono, neki kolektivni ponos vlada da. Trenutno. Da. Da. Hvala puno. Gia, kome si ti pustila prvo pesmu? Iskreno? Ako se ne varam, Lejli. Sigurno Lejli. Baš, ono, vraćala sam se iz studija. Ona je bila u kući tad našoj i odmah sam joj rekao, samo dođi da čuješ ovo, molim te. I ona je bila oduševljena, tako da... Ti si kroz show dosta nekako se u više stilova si pokušala da se prepoznaš, da se okušaš. Šta bi sada rekla, šta ti najviše leži, mada mislim da smo čuli zvuk koji je tebi možda najbolje ti stoji. Jel ćeš nastaviti u ovom smeru? Pa trenutno mislim da je ovo, da sam ovo ja definitivno, što ne znači da se neću oprobati u raznim stilovima, jer mislim da mogu da iznesem puno toga i nadam se da ću imati priliku za to. Koga ćeš, kada se završi sad ovo, ova emisija, koga ćeš prvo pozvati da javiš utiske? Mamu. Dobro. E, sad imaš priliku da pozoveš svoje fanove, da glasaju za tebe, oni vrlo dobro znaju kako se to radi, ali evo, izvoli. Ništa ljudi, jedva čekam da čujete pesmu i da čujem vaše reakcije. Nadam se da nećete imati puno nervnih slomova i to je to, uživajte. Hvala, Gia. A mi sad ponovo idemo do backstage-a da čujemo kako se vama tamo dopala Gina pesma.
ti nikad nećeš biti gas. Suze, osmesi, radovanje za našu Džiju. Sa mnom je Lejla koja je isplakala i Savu i Dunav. Lejla, si ponosna na svoju drugaricu? Ja sam upravo doživjela nervni emotivni slom. Upoznala sam, Džija je bila sa mnom na prvoj audiciji. Pokušavam da ne plačem jer sam mnogo ponosna na nju. Prošle smo mnogo skupa, bile smo uvijek jedna sa drugom i eto. Zvijezda je, mnogo mi je drago, našla je svoj put i želim joj sve najbolje, iskreno. Ova pjesma je hitčina, nadam se da će svi to i da pokažu, da se snimaju što više i da joj pruže veliku podršku jer je to sve zaslužila. I eto, hvala ti Džija na svemu, ponosno sam. Kako drugaricu imaš, Džija? Neverovatno, evo ja sam zadržao jedva svoje suze, a mi idemo u kuhinju Darka Dimitrova da vidimo kako se taj hit za Barbaru Popović krčko, da li na jakoj ili tihoj vatri. Kakva tema je prema? Imam jednu ideju za... Kao ideja demone koje napravimo. Balada. Balada, teška balada, ona. Svi te čekaju to te balade. Ne, si vikam da napravimo nešto brzo, malo da smenim je, ama da počnem baladu. Ljudi su navikli od mene da ja pevam balade, ali ovoga puta je Darko uradio ono suprotno. Od toga što uvek radimo. To vatrena mi se svija kao ideja, neš, kao motiv da... Pošto ja tako te doživam, znaš, ti si energična, imaš ona, ne kjutiš, kažeš što misliš. kao tako te doživam, sa se nadam da ti se svija kao ideja. Mm-hmm. Najsrećna sam što Milan radi pesmu. Zato što da ti radiš sa Darkom je jedna baš posebna priča. Ne možeš ti da stigneš do Darka kad ti padne na pamet ovako, nego treba da zaslužiš, bar u Makedoniji. Ajde, ajde da prome, znači improvizira me nekoj tekst, nešto što kad ti dojede, ajde stvari, mislim da je greh, nešto improviziraj. Mi smo baš imali plan da polako ulazimo u nove muzičke stilove, da ne bude to naglo, jer ona je pevač koji je školovan, koji je završio školu, ona može meni da predaje kako se peva. Rođena u vatri, navikla da boli, sa ramena se moja sasmeju ti demoni. On je pravi borac i baš je slika vatrena, borbena. I odslikuje njen pravi karakter. Barbari poručuje da ostane takva kako što je, ne kako što ti oni kažu, slušaj ovo, krši pravila, jer svi ljudi koji su originalni uspevaju život. Vatrena, rodina, vatrena, navika da gori, ne boli. Odlično, još jednom. Ja sam mnogo srećan što sarađujem sa Darkom uvek i mu verujem. I mu verujem kao što verujem majci. Nego, sve treba da razmišljam i za spotat nešto. To je ti neka tvoja ideja. Ne ideja. Nešto ako imaš. Pošto sam tekst zvika vatrena, znači ogan mora da ima. Bara im ogan. Ako ne ti stavat ogan, ništa ne smijem reći. Da, kje si izborio? Ja sam na dan kad sam snimao spot imala 38 temperaturu. Lakše mi je kad snimam kod Darka. Ali nije mi teško i da snimam spot. Lepo mi je. Sve je teklo super. Ja sam imala samo dva zahteva kad sam tražila nešto. To je bilo da nemam plavo svetlo i da ne snimamo napolje. To sam dobila i onda je sve super. Zato što kad se upali plavo svetlo, onda sam ja rugoba. Kao da imam 78 godina i kao da imam podbrodak na... neki alkoholičar od 113 godina. Pa moram da sam ovako obučena. Ja bi izašla u pijamama, da se ja pitam. U IDG show meni se najviše mi je drago što su ljudi topli. Mislim, nije ono, nisu roboti, nije kao striktno moraš to i to da uradiš. Da bi bilo to, ja mislim da bi crkla. Mislim, lepo mi je.
ali ima dosta rad i ja u životu nisam imala ovakav tempo. I videli smo kako se naša Barbara pripremala za spot i kako je bilo snimanje pesme koja je vatrena. Šta ti kažeš? Kako je bilo? Meni je bilo super. Meni, ne znam, ja sam uvek ovo pričam, ali moram. Meni je najlepše što sarađujem sa tobom. Mislim, ja moram na makedonski. Znam koliko je teško da se dojde do tebe i koga neko čovjek uspe da dojde kaj tebe i da mu pokažeš i da izvlečeš sve što izvlekuješ od mene svekoj pat. To je za mene najgolom uspeh. Mislim, to je što treba da go kažem je to. Darko, vi ste jedan od nekoliko ljudi. Izvini, moram da vratam makedonski. Hvala ti, Barbara, što postojiš, što je predstavljaš Makedonija na ova šou. Ti si jedinstvena Makedonka i ke pak je kažem gorcum što ги отпеат и македонски песни кои заслужуваат да ги чујат на целиот Балкан. Прав си представник на македонските пејачи и јас за тебе ти благодарам што си дел од шоуто и мислам дека сме горди ние и IDJ шоу што си тука. Darko, vi ste jedan od retkih ljudi koje Barbara napominje, zapravo za koje kaže da sluša u životu, da malo ljudi sluša. Ne znam zašto, stvarno. To sam sad htjela da pitam, kako je to krenulo uopšte? Ne, mi surađujemo, pre šova smo surađivali par puta i znamo se iz Skopija, ona je i predstavljala Makedoniju na Dečjoj Euroviziji, znači Barbara nije početnik, ona je... Recimo, nema možda neko veliku karijeru, međutim, bukvalno je počelo u mom studiju kao mala. Moj brat je snimao prvu pesmu njenu kad je snimala. I znamo se odavno. I ja iskreno se radujem na njen napredak, koji napredak u smislu ne pevački, nego kao karakterno, kao izraz pevanja. I ona je od tih pevača koji... Од мала има и распон велики, пева тачно, нема фалш, нема нешто што може да ти музички засмета, него кој не е напредак карактерно, прво како што сам рекол, боју израза вокала и предпоставен због тога е почела да ме слуша, пошто сам, мислим, не само мене, почела она да слуша све, затоа што сме сви хтели да ја дамо најбоље, да ја извадиме, да ја помогнемо и мислим да ја тоа разумела, а ја могу да ја захвалим што ми верује, меѓутим, мислим да треба да веруеш више себе, јер ти си стварно добра и заслужуваш ово. Када е Барбарин карактер у питању, тоа е нешто на што е публика такође обратила пажњу, поред, наравно, њеног певања. Е, сад, Барбара, реци ми, јел су правила ту да се крше или... Pa ne znam. Pa ne znam. Stavili ste me na vatru ovde. Vatrena pesma. Što mi imamo baš super odnos. Ja mislim da smo ti i ja stvorili umeđu vremena baš lep. Ja sam jedno čekala da dođe ova emisija, da vidim kakav je vaš odnos. Oćeš ti ili ja? Ja mislim... Evo, izvali. Ja ću vrlo otvoreno da kažem. Ja sam, kao što sam onda, mislim, kako god je to zvučalo strogo, ja sam bio dobronameran prema njoj, zato što ja svakom od kandidata ovde želim uspeh i želim da pokažu svoj maksimum. I sada kako je ono Darko pričao da je ona ceo život u muzici, ja mislim da je ono što je najviše falilo, šta je za artista najvažnije, da ga ljudi upoznaju, da shvate šta je iza pesme. Ne može za artista da radi samo pesma. Treba da te upoznaju. Kad zavole tebe, mnogo je lakše da zavole i tvoje pesme. I ona je do tad bila ono, jedna ledena kraljica koja ne da na sebe, neće da pokaže ni jednu emociju. I od kad smo to razbili, vidiš, ono, počela pokazuje sve neke karakteristike. Ona je zapravo zabavna osoba, duhovita i mislim da smo probudili to nešto. Možda čak i ja sam malo pecnuo da probudim u njoj
taj vatreni karakter da ljudi vide da ona nije samo pop pevačica koja lepo peva, nego da upoznaju kao čoveka, jer na kraju ljudi se ne vezuju samo za pesme, nego se vezuju za čoveka. I mislim da je za to... Možda je moj način mogao da bude i blaži, kako da je ukažem na to. Ja sam izabrao način koji sam izabrao u tom trenutku, ali to kako ona nakon toga nastavila je meni sasvim dovoljno, koliko god mi je ona zamerila u tom trenutku. Sad, gde je sad u odnosu na to gde je bila, je veliki skok. Barbara, ne znam, od kad je bila ta dečja Eurovizija sam sve zatvorenija i zatvorenija. I sad kad je krenuo šou, sam prvi put kad sam došla ovde, nisam pričala s nikim. Samo je došla Đana i rekla, čao gospodin, ja sam Đana. Rekla, čao, ja sam Barbara. I tad je krenuo. I kad si me ti tako komentirala. I onda si se to produžila. Mislim, i možda sam malo ovako podskinula svoju masku. Jel da? Relja, hvala ti na tome. Zapravo hvala ti što si uspela da Barbari malo skineš masku. Ma bre, mislim, ovaj show služi da ih, kao sem njihovih vokala, upoznamo i njih kao ličnosti. Daš, imaju 15 emisija da ih ljudi vide, zapamte, zavole, više ili manje. Tako da, ono, treba da koriste sve te opcije, sve te resurse. Skini masku, mnogo si lepše bez maske i samo, što bi rekao Darko, produži tako. Jer, mislim, čak i kad se opečeš, znaš... Šta je život ako se par puta ne opečeš? Mora nekad malo i da se opečeš, mora nekad malo i da zaboli. Nije, u ostalom bre, dosadno je da je uvek udobno uživati. To sam sad htela da kažem, bilo je i zanimljivo i poučno. Tako da pokazala si da si zapravo uvek slušaš Darka, da si poslušala Relju, međutim ti si poslušala i Natašu. Pa savjetovala me da moram da nosim mini suknju. I vidiš kako ti lepo stoje. Zbog ove noge. I kad mi je rekla to, ja sam poslušala. Ipak mi je tad bila mentorka. Jeste. Nataša, šta bi još možda posavetovala Barbaru i šta bi joj rekla? Pa kad sam rekla moraš da nosiš mini suknju ili ti skrati suknju, za mene je to bila više metafora. Zato što sam shvatila, mislim, ja sam odmah videla da je ta Barbara je zvezda, ona je pevačica, tu nema šta. Ali izrazito specifičnog temperamenta, prirode, karaktera. Ona je mene do te mere nekada nervirala, da, stvarno, baš me iritirala. I onda sam pokušala da shvatim, da procenim šta mene iritira i šta me trigeruje u stvari kod nje. I onda sam shvatila da su to dve stvari koje u stvari ja ne volim kod sebe. Da. Zapravo je ona meni dala dve lekcije koje ni ne zna da mi je dala. Ali sam ja ipak u jednom trenutku odlučila da treba da razmišljam za njeno više ili ti veće dobro. I da procenila sam da je muška figura za nju bolja od figure koje bi joj ja pružila. I da je za nju Darko neko ko će biti bukvalno ono, lek. I nisam se prevarila. E sad, Barbara, da li si ti spremna da mi pogledamo tvoj spot i da li si uzbuđena i je li imaš tremu? Možda malo jeste, zato što prvi put radim sa drugom ekipom koju sam do sad radila i jedva čekam da vidim kako to izgleda. Hajde onda, ako si spremna, idemo na tvoj spot. 3, 2, 1... Molit ćeš za kraj, proklinjat ćeš da u svome bolu uživa. Molit ćeš za kraj, molit ćeš za kraj, u crveno bojila sam raj. Prešao si granice, usputne si stanice, vijeo ti skoro svaki dan. U svoje si me grotilo sramoto, povukao, ko oružan sam.
Barbara, kakav ti je sad osjećaj bio dok si gledala spot? Ovo je bolest. Ja ne znam šta da kažem. Moram da se zahvalim Peci i njegovoj ekipi zato što ovo je... Ne znam, ja bolje izgledam na spotu nego uživo, čoveče. A da li si ponosna? Znači, nije onih 75 godina, plavo svetlo je jozno. Sve u redu. Nije, nije. Sad je plavo svetlo. Da li si ponosna na sebe? Uvek. Ne mogu da budem tu skromna. Darko, jeste li ponosni na nju? Da, sad prvi put gledam spot, samo sam vidio neke kadrove, fantastičan spot, mnogo dobro izgledaš na spotu. Valjda su te poslušali još da to plavo svetlo, nema plavo svetlo. I pogodili su tvoj temperament u spotu, baš je Barbara, to su mi u tekstu potrudili da se prenese malo njen temperament i mislim da smo pogodili, tako da ne znam, reći će i publika kako vam se dopada. Hvala, hvala mnogo. Nataša, šta ti kažeš? Meni se jako dopalo što ste otišli u potpuno drugo, svi smo očekivali da Barbara nastavi u maniru, pogotovo u saradnji sa tobom, da to bude neka široka balada gde će ona opet pokazati svoje vokalne sposobnosti i onda ste, vas je odvelo, pričao si mi o procesu da ste krenuli tako nešto da. Kao otprilike sporije i da je bukvalno proces odvukao u ovu stranu i meni se to jako mi se dopada što si se pokazala u jednom drugom svetlu. I što pokazuješ svoje lice, nemaš razloga da ga kriješ jer prelepo je, stvarno. Hvala mnogo. Relja, kako se tebi dopada i pesma i spot? Iskreno, i pesma i spot su mi baš dobri i to što ste otišli u, da kažem, u kontru od onoga što smo očekivali, gde ćete otići sa njenom pesmom i se isto takođe dopada, tako da za mene zanimljiviji deo njenog karaktera, ovaj vatreni, su oni pokazali i pesmom i spotom. Mislim, ja volim kada ona peva balade, ali uvek bih je radije gledao u ovom vatrenom izdanju, jer ono zapravo to, bez obzira što ona sjajno peva i to uvek pokaže, ali... Mislim, što da ne i ova? Mislim, videla si kako izgledaš. Šteta to ne iskoristiti. Evo, iskoristila sam sad. Glupo bi bilo da ne iskoristiš. Da koristiš samo po neki svoj adut. A to je pevanje, nego ovako, celokupno. Stvarno sam zadovoljan i mislim da i ti imaš razloga da budeš ponosna i na sebe, i na Darka, i na sve što ste... na to što ste ipak otišli, pa ne jedan, nego... nekoliko koraka, nekoliko stepenika dalje od onoga od čega si krenuo. Tako da ipak, bez obzira na neko iskustvo s kojim si došla, ovaj show ti je, ja mislim, doneo nešto dragoceno za tvoju karijeru, što ćeš tek shvatiti kad prođe neko vreme. Sada je možda vreme da odemo i do backstage da vidimo šta kažu tvoji drugari iz druge sezone IDJ show-a, kako im se dopada tvoja pesma i spot. Šta da ti kažemo, Barbara? Ovo smo ti omogućili da budeš svoje na svome. Iznajmili smo 9 krugova pakla za ovaj spot. Čestitam, divno si izgledala u spotu, pesma je vrhunska, a tu je i tvoj druga redi. Koga sam zaboravio da napomenem da je ušao u trending sa nastupom sa Amnom. Edi, kako ti se svidio spot, Barbarin? Bravo mi. Ja sam Barbarinu pjesmu među prvima, ja mislim, čuo i reakcija mi je bila ista ako i svima ovdje. Svi smo mislili stvarno da će baladu pjevati, a kad smo čuli upad ritma u pjesmu, to je kidanje bilo, stvarno, a o spotu da ne pričam, stvarno, to je, mislim, umjetničko djelo u svakom smislu, stvarno. Divno. Mislim da se slažemo da nas je iznenadio udarac basa kad je krenula Barbarina pesma. Mi idemo da vidimo sljedeće pripreme za njen prvi spot. Da vidimo kako se Reljina zona snašla u celom ovom projektu. Ovo je sveže i kida meni. Ja ono... Meni je nerealno dobro. Pitaj da uradite remix posle šova. Ko da uradi remix? Relja i ja. Neće kao... Kao ja sa Reljom! Kad je meni stigao demo koji u tom trenutku Ivk je pevao, ja sam bio u šoku jer je nekako neočekivano
a neočekivano dobro. Pesma je jako brza, jako je moćna, jako je... Potpuno je u mom fazonu i meni je mnogo drago što ne znam koliko bih se ja samostalno usudila da se uopšte uhvatim u koštac sa takvom pesmom. Prvi put kad sam čula aranžman za beat, odnosno za tu pesmu, moja reakcija je bila samo ovo. Bukvalno sam se uhvatila za glavu i rekla da li je moguće da ste mi napravili drum and bass beat. Živim prebrz tempo i sve je floristan, da će se u gradu jajajaj, u zuri tvoj jajajaj. To je to. Top, top. Ubljero, odličan. Ja bih možda ovo grata tata da bude onako kao, znaš... Mnogo jače, ali mislim da to moram iz... Da, ajde samo to, ajde samo to. Slobodno, grata ta! Tako, a? Slobodno, slobodno, da. Grata tata! I vidi se da im iskustva i u studiju, u snimanju i u ponašanju u gluvoj sobi. Definitivno zadovoljstvo raditi s njom. Relja i Reljin tim... Ne znam, ja sam stvarno... počastovana pre svega što radim sa njima. Jako sam zahvalna. Toliko su se nekako trudili i da me razumeju, ali da me u isto vreme usmere. Sa njima sam se osjećala nekako sigurno, zaštićeno, bukvalno voljeno. Mi je samo žao što Ivke se danas razbolao kada ovo snima ove sitnice, ono kao tu je sve vreme. Tu je, dobro da je tu kad budu trebali prateći. Hvala Ivke, tu Ivke, ljubimo te i volimo mnogo i fali nam tvoja energija. Hello ljudi, dobrodošli na snimanje mog prvog spota. Svašta sam nešto očekivala i sve što se dogodilo je neverovatno prevazišlo moje očekivanje, stvarno. Peca, režiser spota, me je toliko oduševio kao čovek, pre svega. Znam koliko su oni sposobni za nenormalnu montažu i produkciju. Jedva čekam da vidim kako to izgleda. Potpuno su mi utrnule noge od štikli koje sam nosila i kaže meni Marko, ajmo molim vas ljudi da skinemo štikle. Svako ko se ne vidi ispod ovih pantalona, ja sam ono, lagodnija u patikama, daj da obujem patike. Kako sam obula patike, nije prošlo 5 minuta, mi snimamo, ja to nešto skačem i samo ovako noga odlazi ispod druge noge i potpuno sam legla na patos. Ali iskreno odmah mi je bilo drago, pošto mislim da će to biti baš ovako dobar bloopers. Ne ugovaram da sam ovo ja u svom spotu sa svojom pesmom. Wow, predobro, jedva čekam da vidite. Sigurno nas je njen izgled i pojava inspirisala. Meni je to super što ona malte ne ima svoj brand, bukvalno. Mislim, jedva čekam da vidim tek posle šova kako će njen brand da se izgradi. Jer mislim da baš ima potencijal. Meni je jako bitno što sam ja nekako baš ponosna na ovu pesmu. I na vas sve. I nekako sutra i za 5 godina i za 10 godina ja ću osjećati ponos kad čujem ovu pesmu. Zonom sam super zadovoljan. Pesmom koja je uređena sam jako zadovoljan. I kad ono, podvučem crtu, mislim da je to bila dobra odluka da ona bude kod mene u timu. Ne bih više da vam podižem tenziju, jer tenzija je do plafona. Čeka vas opasna zona. Tako da, gledajte. Uživajte, obratite pažnju na svaki detalj. Welcome to Danger Zone. Mi se nalazimo definitivno u opasnoj zoni, jednoj od opasnijih. Evo ga naš crveni đavolek. Ćao, Zona. Ćao, Đorđe. Kako se osjećaš? Preuzbuđeno, presrećno, zahvalno, ne znam više, mnogo emocija trenutno u meni. A to što smo u trendingu? I to mi se još nije sleglo zapravo. Previše se stvari dešava u isto vreme. U tome je problem. Ili misliš da će pesma da ti uđe u trending sad kad izađe spot? Gotovo sam sigurna. Još malo nas deli do toga. Još malo nas deli. Pa ne, stvarno, mnogo se, nadam se da će se svidjeti ljudima. Ja mislim da hoće, vidjet ćemo. Ti si autor generalno svoje muzike kada si pravila pre. Sad hoćeš da mi opišeš tvoj put. Sad, kad pogledaš sebe pre šova i sada kada imaš ozbiljnu pesmu za koju si snimala, ovo ti je prvi spot. Tako je, prvi spot. Znači, imaš prvi spot, ozbiljnu pesmu, reci mi, kakav je tekao put? Je li si drugačija? Pa, generalno, moj put kroz šov mislim da je pre svega bio zaista onako iskren i istinit.
Mislim da sam pokazala čitav proces kroz koji sam prošla, iskrene i istinite uspone i padove i sve što sam naučila kroz čitav ovaj show. Moja neka prvobitna želja je bila da se stvarno okružim profesionalnim ljudima koji će znati kako da mi pomognu, kako da radim sa tom svom muzikom i... Ko mislim da mi se ljudi? Definitivno stvarno stvari. A ko su ti ljudi? Ne znam. A ti ljudi su svi ovi ljudi oko nas, stvarno. I Relja i njegov tim, produkcija, svi ljudi koje sam ovdje upoznala, ostali kandidati. Toliko sam, kao, učila sam od njih razne načine na koji oni savladavaju i pesme i nastupe i ne znam, stvarno sam presrećna i prezahvalna. Divno. I mi smo presrećeni za tebe. Ja bih htio jedan aplauz za Zonu koja... Za koji minut ćemo čuti njenu pesmu i njen prvi spot. Relja, kao njen mentor, hteo bih da te pitam, njena pesma, ja sam je čuo još kad je bila u nekoj demoj fazi, pustio sam, stvarno sam bio dosadan jer sam hteo da je čujem. Jel to jedna od pesama koju misliš da bi mogao neko drugi da izvede ili je... Ma jok. To, znači klesane po njoj. Ma, zapravo, kod nas je nekako od početka i u prvoj i u drugoj sezoni taj princip da se upozna osoba i onda da se po osobi pravi pesma, a Zona je možda jedna od najautentičnijih i najspecifičnijih osoba i onda je verovatno inspiracija za pesmu otišla tako daleko. Mislim, generalno Ivke i Đole i ja i Meta, mi svi volimo malo i pored ovoga što radimo i neke alternativnije pravce i alternativnije ljude. I meni od početka to bilo zanimljivo da vidimo koliko mi to možemo da probijemo sa njom koja nije kao na, možda nije na prvu, nije na prvu da se ljudima koje su kao mainstream dopadne. I meni je to od početka bilo zanimljivo, daj da probijemo te blokade, da vidimo dokle to može da ide, koliko to može da se dopadne ljudima, šta sve ona može, gde će ona da nas odvede, koliko je spremna da se prepusti. I cela ta nekako razmena s njom i meni sve vreme bila super, ona... je radnik. Ja obožavam kad su ljudi radnici. Znači, ona preko cele nedelje ja tu malo ko neki... Možda sam i previše proveravao koliko je vredna. To se nekad manje vidi, nekad više njoj. To sam njoj rekao. Znači, nemoj uvek da se uzbudiš. Ako to što si uradila u toku nedelje ne da dovoljno rezultata u tom trenutku, fajn, ti si uradila koliko je do tebe, ideš dalje. U nekom trenutku će biti dovoljno to što si uradila. Važno je da radiš. Tako da, tu njenu vrlinu jako volim, što je jako radna, posvećena i što je zahvalna, što smo i nju na kraju dobili kao devojku koja izlazi zadovoljna s osmehom iz ovog takmičenja sa pesmom koju, mislim, ali stvarno, kao ja, imao sam taj demo kod kuće dok nije legao tekst i od svih pesama koje su rađeni, znam da mi je ovo bilo najteže da nabodu tekst kad je meni stiglo u dva i nešto ujutru kao otpevano. Ja sam bio u fazonu, brate, ovo je toliko sveže. Ono, i ja sam ko ona, bio u fazonu, daj sutra ovo da izađe. Tako da, celim sam procesom zadovoljan. Stvarno mislim da je, ja sam nešto osetio kad sam je video. I zaista sam želeo da bude sa mnom i kod mene u timu. I nijednog trenutka nisam zažalio i baš mi je drago što smo se i upoznali i radili i što smo sve ovo napravili. Nadam se ćemo imati prilike da to i nastavim. Znači, mentorstvo na prvi pogled. Hvala, Relja. Nataša, šta ti očekuješ od Zone? Ti nisi gledala spot ili čula pesmu? Ne, nisam ni čula pesmu, nisam ni gledala spot, ali mi je jako drago prvo što su se ovako izbondingovali dobro. I, mislim, ja po Zoni vidim i osjećam koliko ona zadovoljna ovim što je uradila, a to je bukvalno preduslov da preneseš tu ljubav i to zadovoljstvo na publiku. Znači, i super mi je što ste otišli u tom, stvari, to je ona, što su prepoznali njeni muzički producenti, ono što ona želi, iako je kantautor, tako da samo jedva čekam da čujem ono krajnji proizvod. Ja isto jedva čekam. Darko? Pa. Ja sam čuo pesmu, stvarno mi se sviđa, volim drum and bass i mislim, ti si osoba valjda koja može to da donese, pošto stvarno ne može svako sa svakim stilovima da se nosi. Jedva čekam video da vidim, pošto ti uvek izgledaš fantastično. Sad ću da vidim kako se snalaziš na spotu, ali ne sumnjam. Hvala. Hvala, Darko. Da li hoćeš ti da najaviš tvoje pesme ili ja?
Hoću samo da kažem da je zona i brižna zona, odnosno brižna žena i opasna zona. Tako da hvala vam što ste bili tu uz mene kroz čitav ovaj put. Jedva čekam da vidite šta vam još spremam. I evo, u ovom momentu na ovoj sceni vam trenutno predstavljam opasnu zonu. In diskretno i tako incidentno, živim prebrz tempo i sve je fluorescentno. Noći su u gradu, jaj, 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 u zoni tvoj, jaj, jaj, jaj. Već danima ne zaspim, a da te ne zamišljam bez granica i evo te, opet bez nje. Tenzija je do plafona, u nama tona patrona. Hoćemo ponovo. Ja sam bez teksta, bez teksta. Ovo kako je sam ludilo. Srušić. Mislim, ti si meni pokazala slike, ali ovo je... Prate, ludilo, evo te. Ludilo, stvarno. Svaka čast. Jesi na ivici suza? Ne, nisam na ivici suza, iskreno. Šalim. Presrećna sam, opet drhtim kao na audiciji. Wow! I ja drhtim za tebe kao na audiciji. Svaka čast. Wow! Šta god da mi ovde piše od pitanja, to te neću pitati. Ne znam odakle da počnem. Ajde da počnem od tvojih mentora, ti dam malo da se smiriš. Od tvog mentora, izvini. Imaš neko pitanje za mentora? Ne, brate, neću ništa da čitam. Ti mi samo reci, ja ti nisi gledao spot. Ne ide da lažem. Ja sam free control, mada malo manje nego prošle godine. Prošle godine ja... Pecom nisam radio, pa sam posle toga vidio sve ove spotove koje radio prošle godine, radio sam s njim i u tom smislu sam opušten da kad znam da kod njega ode pesma, da će spot da izgleda vrhunski, onda ga nisam maltretirao njega kao prošle godine, kaći, daj da vidim svaki kadar, moodboard i ostalo, tako da sam u tom smislu bio miran, ali kad mi je stigao spot, probao sam da je trolujem. Kad sam vidio spot, je rekao, au, baš je loše. I probao sam par stvari da uradim, ali nije poverovala, jer zna ko je kidanje. Tako da nije prošlo trolovanje, ali sad to na stranu, eto, opet nekako, mislim da ovo što smo dobili i posljednjim nastupom i sad ovom pesmom je nekako nadgradnja i da se sad polako jasno nazire zonin put. Znači, pokazala je i opasnu zonu i brižnu zonu. Misliš da je
Ima taj progres jednog artista koji... Jeste, jeste, znaš, i mislim da je to i suština, da treba da pokažemo da nismo samo jedno. I da, da ona kad je oslobodila tu svoju drugu stranu i bila u redu sa tim da pokaže i svoju ženstvenost i svoju senzualnost, kao i ovamo što je pokazala tu nežnost i brižnost, da, da su sve te emocije i sva ta osjećanja potpuno u redu i ovaj, da mene čak i nekad začudi da smo u 2000, evo, sad će 24. konzervativni, da se budemo slobodni i da pokažemo pogotovo žene svoju slobodu i tako to, i kao mislim da mi svi to treba da, da ohrabrimo, i ona je, i vi ste u prošlom nastupu izgledali ludilo, tako da koliko treba da ohrabrimo i podržimo ovu stranu koja je ženstvena, nežna, toliko treba podržimo i ovu drugu kad je i senzualna i seksipilna, i tu nema ničega za, ničega za stid, tako da ja sam sa svim ovim i ono, nekako se osjeća, srce mi je na mestu. Eto. Hvala puno. Legenda Relja. Zato je tu da jeste. Jel bi menjala nešto na spotu možda? Jel to stvarno pitanje? To nije, to je hipotetičko jedno lažno pitanje koje mi ovde ne piše, zato što neću više da čitam ni jedna pitanja sa kartice. Ali držim je zbog nekih drugih razloga. Reci mi, koliko je trajalo snimanje? Pa, nekih 12 sati sigurno. 12 sati? Ali iskreno, ja moram da kažem da mi je to bilo, bila sam stvarno u životu na mnogo, mnogo snimanja. To je bilo najprijatnije i najdivnije snimanje na kom sam ikada prisustvovala, kamoli da kažem, učestvovala. Jesu Peci i Maki bili tu? Jesu. Pozdrav za Pecu i Makija i jedan veliki aplauz za KDM. Nataša? Ja sam još uvek pod utiskom, stvarno. Pesme, kao pesme i spota, mislim, ti izgledaš i izvučiš kao, kao svetska zvezda. Tako da, ja samo jedva čekam da čujem, mislim, ovo što je Relja rekao, sveže, znaš, ono, sveže mi u zvuku, tekst je, ono, tačno se vidi da su ga, znaš, zato je važno jako da autori, producenti rade namenski za izvođača. To je privilegije koje imate sada i to je lepo što se koristi. Ovaj, jer i izvođači koji se dugo bave muzikom imaju već velike karijere, nekad nemaju, uzmu pesmu, kao je, sviđa mi se ovo, ili ovo se baš videlo. Znaš, iskorišćeno ti je ime, što je fenomenalno i super ti je ime. Tako da, mislim, ono, samo jedva čekam da čujem reakciju publike, jer ona je ipak najvažnija. Hvala puno. Hvala, Nataša, najlepša. Darko, drum and bass, je li ga iznala? Ne, ona je... da napravim u paralelu, na zadnji nastup si bila toliko dobra i sad mogu da kažem, baš si se pronašla, si bila originalna, sad si još više, znači da mogu 12, dao bi ti opet 12, jer imaš svoju posebnost, ne samo kao izvođača, nego ja te vidim kao kompletnu ličnost. Mislim da tvoje tek sledi, jer ti s ovom pokazuješ da otvaraš neka vrata, tako da samo tako produži, to si zona, prava zona. Znači, ti si u pravoj zoni, tvojoj zoni, nisi u ničijoj zoni, u tvojoj zoni i ostani tamo. Hoću. Hvala vam puno. Koliko je za tebe bitno da se tvoj karakter i tvoj uticaj na muziku i ako nije tvoja pesma i ako si dobila nešto što je po meni pogođeno, koliko misliš da je bitno da artist i jedan umetnik iznese to kao svoju karakternu crtu? Pa neizmerno bitno. Ja mislim da ta autentičnost nije samo autentičnost koju treba da primete drugi ljudi, već da bismo živeli nekako srećen i ispunjen život, da moramo biti ono što jesmo. I onog momenta kada sam to prihvatila i kada sam se pustila da budem ono što jesam, tada su čak i reakcije publike na mene i generalno ljudi koji me znaju bile oduševljavajuće. Ljudi, nemojte da se plašite da budete to što jeste, jer kao to samopouzdanje i to zadovoljstvo sobom je lepše od bilo kakvog fizičkog i izgleda i čega god, zaista. To stvarno je nešto što isijava i ja sam se tome samo propustila. Divno, Zona, stvarno. Hvala ti, mislim da će ovo biti jako bitna poruka za neke nove umetnike koje žele isto ovim da se bave. Ja podsjećam da je pesma već izašla napolje na YouTube i na streaming platforme, tako da već krenite da klikćete i gledate što više ako navijate za Zonu, a ako ne, svašta bih vam sad rekao. Danice, idemo kod tebe.
bravo, Zona. Pokazala si opet kako si autentična, koliko si sjajna bila u svem ovome. Mi smo svi zanemeli koliko je dobar spot i koliko je dobra pesma. Samo da znaš da si dobila sjajne pohvale od svojih kolega. A pored mene Kosta. Kosta, šta misliš, je li Zonu čeka trending? Da, definitivno, definitivno. Ja je vidim kao prvu treningu i mnogo mi je drago što vidim opasnu i vatrenu Zonu, jer vrlo dobro svi mi znamo koliko je ona brižna. Jel ti se više dopada brižna Zona ili opasna Zona? Oboje, stvarno oboje, zato što mnogo volim kad je vidim oko spotu opasnu i vatrenu, jer to ona najbolje ume da iznese, a mi, njeni prijatelji, znamo koliko ona briža zapravo. Sada kad vidiš njihove spotove, da li jedno čekaš sljedeću nedelju? Zapravo da. Da, jedno čekam da ja uradim svoj spot koji će se desiti sutra. Tako da jedva čekam da vidim i ostale spotove i drugih sljedeće nedelje, jedva čekam da radim svoj spot, jedva čekam sve. Imaš li tremu? Pozitivnu neku, da. Pozitivnu tremu, ali mislim da će mi ta trema doneti najbolje. Hvala Kosta. A sada ćemo da vidimo kako se Đana pripremala za svoj spot, kako je snimala pesmu sa Natašinim timom. Mi od nje uvek očekujemo mnogo, tako i ovog puta, pa hajde da vidimo kako je se to izgledalo. Ti si dokazala i pokazala, ti znaš da pevaš i da ti možeš i ovo i ono. Tako je. Ovo treba da bude ono, da ti zvučiš najprijatnije. Moja pesma u potpunosti predstavlja mene i to mi se najviše sviđa kod svega. Ono što mi se još sviđa je što ima vrlo jasnu i lipu poruku. Ćeš da probaš? Ovo me za sada stojim. Jesi jedna spava? Voljna da pevaš. Jesam, jesam. Ali ja volim kad je ona umorna. Da, volim tvoj glas kad si umorna. Onda sam umorna. Pa, Đana, ja sam se konektovala od samog starta. Imala sam jedan od najemotivnijih razgovora pri upoznavanju i u tom nekom maniru smo i nastavile. I zadovoljstvo i velika je čast biti njen coach. Moj šampion, ne bi bio da si pažnju kriju srce. Jesam, na šta? Bukvalno možda da... Samo taj prvi deo ćemo za sad. Njena harizma, njena onako odlučnost, njena... Ima neku tu dečiju notu u sebi, vedra je, vesela, tako da ovaj... I to je izašlo iz nas u tom njenom fazonu i baš mislim da smo se poklopili. Ljubav je tako bitna stvar, za srce bitna stvar. Da, ali tera je da bude malo još dinamičnije u toj ljubav. Nije, otvorio ti se vokal, iskoristi malo dinamičnije. To kada bude ljubav, onako znači baš ga zagrizi, zato što je drugi put refren i treba malo samo da bude i tu će i prateći i sve, ali ga nagazi. I to je prilično jaka reč, moraš da je... Da, tako je. I nemoj ga tražiti ljubav, pa onda ba, nego odba. Odlučno. Ljubav. Može, ide. Đana je devojka koju... sve ovo što doživljava, sve ovo vreme, dakle, popularnost, aplauzi, podrška i od nas i od publike nije promenilo. Pjesmom sam najsretnija ikad do sada. Mislim, ja sam izbacila nekoliko pisama i autorskih i koji su mi drugi kompozitori napravili, ali ovo mi je možda najdraža pjesma do sada, tako da ne mogu biti sretnija. Pa u spotu definitivno vidimo zapravo kako ljudi osjećaju glazbu, odnosno vidi se kako ona utječe i na raznu i na dicu i na druge ljude i čak na bakice, neću reći zašto i kako, ali da, u svakom slučaju muzika nas sve dodirne na određen način i mi ćemo to kroz moj spot vidjeti. Gospodine, gospodine, ja bi isto, ja bi. Gospodjo, ja sam mirna. Bravo. Ja mirno spavam danas. Sve super. Ja sam oduševljena, ja nisam mogla poželiti bolju ekipu. Dobro, nemoj sad da hvališ kao ako ne zaslužujem. Ne, stvarno. Ona ima taj neki specifičan vokal koji bukvalno u studiju ispuni celu prostoriju. Mi smo uradili sve što je do nas. Sad još treba da se nešto iz univerzuma posoli i da pesma bude mega hit. Srećno. Hvala. Ajde svi i da se radujemo na kraju na nekom tamo 10. milionu. Ne znam ću li moći opravdati očekivanja publike, ja se stvarno nadam da hoću. Ja sam dala sve od sebe, moj tim je dao sve od sebe, da to bude kako treba. Ja sam zadovoljna i nadam se da će to preći na vas. Da ćete osjetiti moju sreću i da će i vama biti dobro.
Pa samo je to bitno da zapamtite da je najbitnija stvar ljubav. Ćana, dobrodošla. Videli smo kako su prošle ove pripreme za spot i pesmu. Reci mi, hoćeš da predstaviš tim možda koji te sprema za tu pesmu? Sve okej. Okay. Pa moj tim uz moju mentoricu, naravno, su Marko Moreno, Vuksan i Aleksandar, na kojima sam prezahvalna, koji su me uboli na prvu, bi se reklo, u smislu, znali su točno na koji bi način mene predstavili, a da je to opet totalno moj način. I nekako na prvo slušanje pisme sam rekla da je to to. I to mi se nikad do sada u životu nije desilo. To je to, znači. A reci mi, kako se zove pesma? Pesma se zove Ljubav. Vrlo jednostavno, ljubav, da. Šta je za tebe ljubav? Pa ljubav, ljubav je za mene stvar koja je, eto, najbitnija. Čekaj, sam se pogubila. Uglavnom, pa ne znam, ljubav je onako kako se ja ponašam prema svojim voljenima, prema svojoj mami, prema svojoj obitelji, prema svojim prijateljima. Ja sam generalno jako emotivna osoba, to su svi ovdje mogli zaključiti. Nadam se da sad neću biti preemotivna, jako se malo i tresen i malo mi nije dobro. I ja se za vas tresu. Radujem se i eto, nadam se da će mi biti sve okej. Toliko truda i nedelja za tih 3 minuta, otprilike, gledanja spota i kao neke, što bi ovi Relja, Nataša i Darko rekli, krune ovog cijelog takmičenja. Šta ti pada na pamet? Šta bi ti kao mala Đana rekla, to jest velika Đana, šta bi rekla sebi koja je ovaj krenula tek da se bavi muzikom? Pa rekla bi joj da ne odustaje, jer evo, ja sam imala dosta u životu i uspona i padova i neke stvari su me i demotivirale i mislila sam da je u nekim stvarima kraj, iako imam tih 20 godina i no, nije kraj svita ako imaš stara neku grešu i kiks. Stara duša, što se kaže. Da. Ali sve u svemu, meni je nešto što ja najviše volim kod sebe, to što sam jako ambiciozna, šta grizem, šta nikad neću odustati od onoga što volim. I evo, to bravo, sad Đana, definitivno dokazujem sama sebe. Za neodustajanje. Krenut ćemo od tvoje mentorke. Znam koliko si ponosna, Nataša, da, na Đanu. Da. Kako ti vidiš njeno stasavanje na ovoj bini od kad je počela, od audicija, od studija, od prvih kontakta generalno sa Đanom? Ja taj prvi kontakt nikad neću zaboraviti, taj naš prvi razgovor. I koliko sam bila oduševljena tog dana, odmah sam ih htjela u svom timu, mislim, to sam jasno svima rekla i ona je to osjetila, ali ja sam ispred sebe vidjela prelepu, mladu, jako talentovanu i hipersenzitivnu osobu. I ona ima jasan razlog zašto se bavi muzikom, a to je ljubav prema muzici. Mnogo dece je prošlo kroz ovo takmičenje i ti i nas troje sad već imamo iskustvo, aj, stariji smo, je li tako? Pa možeš da vidiš koji je to iz raznih razloga deca žele da se bave muzikom. Neki žele da budu popularni, neki žele da, ne znam, ali Đana voli muziku. To jest. I muzika voli Đanu. A zbog čega ljudi i artisti nastavljaju da se bave muzikom? To je moje pitanje. Zbog čega? Zbog čega nastavljaju? Isto iz raznih razloga. Za njene razloge biste morali pitati nju. Ali mislim da je isto duboko u njoj uklesan taj razlog zašto ona mora da se bavi muzikom. Ja mislim da ona mora da se bavi muzikom da bi bila živa. Hvala lepo, Nataša. Darko? Sa kojom pesmom te Đana oduševila najviše? Prvo mogu da kažem da sam naslov Ljubav, to si ti u stvari. Ti širiš ljubav. Ti kad pevaš, stvarno širiš ljubav. I ja to osjećam i mislim da svi osjećaju i sve što si otpevala do sada, si širila ljubav. Znaš, sunce ima
frekvenciju, šalje frekvenciju nama i mi se osjećamo lepo kad ima sunce, a ti kad pevaš šalješ frekvenciju ljubavi i ja osjećam stalno kad pevaš na sceni i baš mi je drago što si došla u show, što sam te upoznao, jer si stvarno fantastična. Imaš, čuo sam pesmu, prelepa je pesma, stvarno ti leži, tim ti je pogodio od teksta do produkcije kompletno i ne znam, ne mogu da te hvalim dovoljno koliko što zaslužuješ. Samo ti želim sve tako da produžiš. Eto, ne znam što da ti kažem. Znam da to ponavljam jer svima želim najbolje jer svi zaslužuju. Jer da dođeš do 12, top 12 od 1000 i više kandidata je stvarno teško. I ne samo ti, svi ostali zaslužuju što su na ovom mjestu, ali ti si stvarno posebna. Darke, upravo, stvarno jesi posebna. Relja, jel ti znaš pravac u kome su Nataša i Đana krenule ili je ovo premijera za tebe? A što mi uvijek postavite to pitanje kad znate odgovor? E, ovo je prvo koje sam pročitao. To mi neko baca koski iz produkcije. Imaš neko drugo pitanje. Znači, ti si se umešao u svaku pesmu, Relja, brate. Samo ne mogu da ne čujem. Znaš, tu sam, vežem se za ljude, zanima me šta im se radi, čak i kad nisu u mom timu. Ja čak sam primetio da u par navrata su se ljudi čudili koliko ja nju hvalim kao pa kao nije u tvom timu. Nema veze, ona je sa nama, tako naša je. Mislim, kao sve to što, ovo je Darko što je rekao, je stvarno prelepo i potpuno tačno to što ona donosi, koliko je sijava. Ja ne mogu da ostanem imun na to što ona nama daje i da joj se ne zahvalim na tome svaki put. Tako da... Hvala ti, Relja, najlepši. Đana, slobodno, tvoja kamera, najavi svoju pesmu. Pa evo, još već me vataju neke emocije. Krivo mi, jer sam stvarno mislila da neću ovaj put biti... Znate šta već, ali nadam se da ćete prepoznati u ljubav u pismi i da će vam se sviditi, a do tada slušamo ljubav jer je to ipak najbitnija stvar. 3, 2, 1 IDG Show. Ni milion, ni avion, sve sitno, nije bitno sa mnom.
neke i kraj. Sve je drugo prevara, ja sve bih da ti dam i sve ću da ti dam. Jer za ljubav je tako, tako bitna stvar. Izgledala si nevjerovatno dok si gledala. Kako se osjećaš? Pa, iskreno, ne znam šta reći. Jel ti se sviđa? Naravno da mi se sviđa, nego nisam još isprocesuirala sve što se upravo dogodilo. Želim se prvenstveno zahvaliti i mom timu na pismi i Peci na ovom strava spotu, mislim, ja sebe ne mogu još zamisliti u toj ulozi i sad kad se vidim, ipak kao ima sve smisla, izgleda jako cool i samo jedva čekam da vidim šta će ljudi reći na pismu, iskreno. To je to, pesma izašla na platforme odmah posle ovog puštanja. Jel želiš da kažeš svojim gledaocima, to jest svojim fanovima, da glasaju tako što će gledati, streamovati i sve ostalo? Pa naravno, ako vam se svidjela pisma, ako vam se svidija spot, glasajte, glasajte, slušajte na Spotify-u, streamajte, uživajte, volite se, ljubav je najbitnija stvar i nadam se da sam vam prinjela neku poruku jer nikad nije viška ljubavi. Stvarno mislim da nikad nije viška ljubavi. Čestitam tebi i čestitam također Nataši. Svaka čast za ovaj projekat. Divan je. Đana, sad gledam je i slušam je. Đana je dokaz da devojka, mlada žena može biti moderna, može biti u trendu, može biti... A da pesma ima smisla, da ima emociju, da ima... Mislim, ja sam toliko sita ovog vremena gde su sve separe i lake žene, droge. Mislim, stvarno mi je, ovo mi je onako... Moderno je, lepo je, trend je i daj Bože, znači daj Bože da okrenemo malo stvari na drugu stranu i da ovo bude muzika koju će klinci da streamuju, šeruju i ostalo, tako da molim vas, pozivam vas i ja. Neka mantra, streamovanje, šerovanje, lajkovanje. Jeste, ali stvarno sve što sam rekla tako i mislim. Baš sam sita ono prostakluka i površnih stvari. Isto, ja mislim da svi molimo koga god Boga samo da se neka stvar desi. Svako dete koje je do sada bilo ovdje gdje sada Đana sedi je upravo to i pokazalo. Stvarno, baš sam ponosna ne samo na moje, nego na svako dete koje je danas prezentovalo svoju pesmu i spot i čestitam mojim kolegama. I treba da se ponosite. I produkciji. Nevjerovatan posao ste uradili. Relja, kako ti se čini ovo što si sad vidio? A ti si sve vidio, nema šta ti pitaš. Pa možeš da me pitaš. Jako mi se sviđa, prelepo se ponaša u spotu, a to da su ljudi spremni da streamuju, šeruju i gledaju i nešto što nije kao mainstream. Trenutno ona pokazala sa svojim nastupom kad je pevala Ne kuni me, ne ruži me. U smislu, kakav god da je trend u nekom trenutku u muzici, prava emocija se uvijek prepozna. Prava emocija ne može da se slaže. To nije moglo ni pre 10, ni pre 20, ni pre 30 godina, ne može ni u ovom trenutku. Ok, trendovi se menjaju iz godine u godinu, prosto muzika se menja, ali emocija je ono što uvijek ostaje i to je nešto za čime ona treba da se vodi, pošto je to nekako... To je ona. A gde vidiš Đanu da nastupa? Gde vidiš ovako njenu karijeru, neku sliku? Imagine. Ja sam joj rekao prošli put šta joj želim. Želim joj najveće visine, želim joj nebo, želim joj da... Mislim da je važno da svako odredi šta su njegove želje, da svako ima autentične neke svoje potrebe i nije za svakog uspeh ista stvar. Ne zamišlja uspeh svako na jedan način. Neko za svoj uspeh smatra nekom je uspeh samo ako napuni arenu, nekom je uspeh najveći... Samo?
Pa ne, samo arena mu kao da, predstavlja uspeh. Nekome najveći uspeh predstavlja ako izbaci pesmu koja ga najbolje opisuje. Znači, svako ima, treba da prati svoj senzibilitet i da sebi odredi šta mu je to merilo uspeha. To je ona treba da prati. Mislim da ona to za sad vrlo dobro prati svoje unutrašnje osjećaje i osjećanja i to prenosi na publiku vrlo dobro, a sad gde će ona pevati, ja joj naravno želim i arene, ali bez obzira što se ona do sada nekako kao možda najbolje pokazala u takmičenju, te stvari su daleko. Kao što za nekoga koja je poslednji na tabeli i za nju koja je trenutno prva na tabeli je ta stvar podjednako daleko u ovom trenutku. Znači, uradila si super stvar u šou, bila si jako odgovorna, jako dobra i fenomenalno si se pokazala i stvar ne sme da stane na tome. Ovo je tek početak. Sad, ono, zasuci rukave, radi, budi istrajna, uporna, samo od tebe kao i od svih vas zavisi koliko ćete daleko dogurati, a ti odredi, znaš sama sa sobom, znaš šta su tvoje autentične želje, iskrene želje, želim ti da to pratiš. Eto. Hvala, Relja. Ja bih samo nadodala još samo da sam se trenutno možda malo i pripala i sve mi je nekako surovo i baš sam se onako nadala da neću toliko biti ni uzbuđena da će me preplaviti emocije, ali ono što je sad Relja rekao, ja stvarno jesam veliki radnik i nadam se da ću u buduće dokazati da je ovo moj neki put kojim se trebam baviti, kojim se, nadam se, zaslužujem baviti i nadam se da će to i publika prepozna kao što ste mi vi dali priliku do sad. Hvala. A šta je tvoje merilo uspeha, pošto smo malo pre pričali sa Reljom o tome? Kako ti vidiš uspeh za sebe? Kako ja vidim uspeh za sebe? Pa prvenstveno vidim uspjeh u tome da ja ostanem dosljedna samoj sebi, da nikad ne letim, ajmo reći, neke vode koje mi nisu nekako prirodne. Vidim se ispunjenom u glazbi, zato što je glazba je moj san od uvijek kad sam bila mala. I nadam se da samo ću uspjet sagradi publiku koja će zajedno osjećati koliko i ja. Divno, Đana. Darko? Mislim, ovo je... Đane, sad da je opet hvalim, da se ponavljam, frekvencije sunca nema potrebe. Đana, vrhunski je spot, moram to da ti kažem, pošto stvarno mi se sviđa da iskomentiram. Svi su spotovi stvarno fantastični. Tvoj ima svoj pečat, znači, vidim, pokažeš i igranje, dance, i znači možda neke teritorije gde nisi pokazala previše, a sad i u spotu, to baš je modern spot, mislim da baš odslikava tvoju energiju, tvoju pozitivnu energiju, jer ti si uvek nasmejan, uvek širiš tu pozitivnu energiju. Nisam siguran da ti je daleko arena, tako da hvala. Nadam se o tome i da ćeš nas pozvati tamo u prvi red. Čekamo tu arenu. Meni bi bila čast, meni bi bila čast. Naravno, nije daleko, ali... Neću da se svađam. Ali... Neću da se svađam. Ne za Nataša. Ali naše je da ih opomenemo da se ne opuštaju. Razumeš, naravno da je ona... Sve si rekao, Taša. Na dobrom putu, ali nemoj da se uljuljka. Moramo da im kažemo da nije to tako blizu i da mora puno da se radi. Lepo su ti rekli. Rekli su ti, zagrebala si površinu i sad, ono, rukave da se zavrnu. Kaže, Relja, hoće se svađam, neću se svađam. Oje, kakvi ljudi. Evo, čutit ću. Nije ova tvoja noć, baš ti ništa ne iđe. I idemo do Danice da vidimo kakvu podršku ima Đana kod njenih kolega. Bravo, Đana. Poslala si prelepu poruku, a vi znate šta treba da radite ukoliko vam se dopala njena pesma ispod. Dakle, lajkujte, šerujte, streamujte i sve ostalo što ste već do sada naučili. A pored mene je dečko koji sigurno je prava osoba da priča na ovu temu. Dakle, kako ti se dopada ljubav? Pa pre svega drago mi je da je ona zadovoljna. Ovo, ja sam čuo pesmu i na prvo mi se svidela. Đana je veliki perfekcionista što se muzike tiče i drago mi je da je zadovoljna i baš sam ponosan na nju. A je li imaš možda neku poruku sada za nju?
Pa samo da nastavi ovim tempom. Mislim da je dobro krenula i samo da nastavi, to je to. Ništa. Hoćeš ti nešto da nam tizoš za sledeću nedelju, s obzirom da ćeš ti biti u drugoj grupi finalista? Šta možemo tebe da očekujemo? Pa, mislim da će se dosta ljudi iznenaditi. Jako sam uzbuđen i mislim da će se ljudima svideti i spot i pesma. Jel da čekamo? E, ovo je bio Toma koji je prokomentarisao pesmu Ljubav. Mi smo svi ovde prezadovoljni kako je sve izgledalo i kako zvuči pesma. I još jednom ću ponoviti da mislim da je poslala jako lepu poruku Đana. A sada ćemo da vidimo kako se pripremao Aleksa. On je poslednji finalista za večeras koji će predstaviti svoju pesmu i svoj spot. Pa hajde da vidimo kako je sve to izgledalo i da čujemo pesmu. What's up? Čiji se to hit pravi? A, kuva se nešto za tebe, dobro. Da čujemo to. Sidi da čuš. Čim sam zakoračio taj studio gde se on nalazio, meni je bilo u glavi samo feels like home. Mislim, čovek zrači nekom energijom pozitivnom i mislim, hit maker je. Na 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 na. Kao da smo pali s Marsa. Ajde da radimo ovo. Dobro, he? Ovo kida. Ne mora da bude ovo baladno, može da napravimo ono brzo, razumeš? I ja bi isto da malo... Znači, pošto zvuči baladno, ali može baš up tempo pesma, a? Teo bi da ne bude balada, da imamo malo. Ajde da probamo malo. Jedan od glavnih razloga zašto sam ja uopšte ovde jeste rad sa Darkom i ta moja neka prva pesma i spot, tako da zahvalan sam do neba njemu kao prvo. A koliko sam srećan, pa na skali od 1 do 10, nekih 77. Ajde da probamo. Idemo malo u studiju, a? Samo da napravimo malo demo, pa onda kad, ako imamo tekst, možemo i odmah da snimimo nešto tekst. Mogu da se pohvalim da sam ja napisao tekst za pola svoje pesme u dogovoru sa Pavlom, koji je isto napisao drugu polovinu i našli smo neku zlatan spoj neki i to je sve ispalo kako treba. Darku verujem apsolutno kada je reč o muzici, aranžmanu, mislim svemu. Ko bi rekao da je zadnji put da dižem te u nebo. Tako. Sa lica kada skinut ćeš te veo. Tako. On mi brani da te viđam kao neko, kao neko. Tako, da. Aleksa, jer njegova porodica je muzička porodica i njemu je to sve ide lakše, sve ide brže, sve je efikasnije. To je njegova prednost. On se u stvari u studiju osjeća kao kod kuće. Sad refren udaraš. Kao da smo pali s Marsa. To. Ja ne znam da li je ovo magija. On je nisko na tabeli, ali visoko na, bit će visoko na tabeli sa pesmom. Ovo sam ja. ti si. Da snimit ću i prateće malo. Malo da popunimo. Mislim da njegov uspeh u stvari tek dolazi, jer on ima 20 godina, izgleda kao da ima 15 i to je velika sreća, ja kažem, jer uvek ćeš biti mlađi, izgledat ćeš mlađi od tvoje generacije. Osjećaj na setu je bio odličan, zato što sve kamere su uprete u tebe, sve oči su uprete u tebe, moćan je osjećaj, neću da lažem. Stvarno se osjećate dobro dok ste na tom setu, okruženi tim ljudima, tim profesionalcima koji rade tu za vas taj dan, koji su posvećeni samo vama. Neki adrenalin je opet tu bio prisutan, mislim, sve ispalo mnogo bolje nego što sam ja u svojoj glavi zamislio, a to je teško. Ti imaš najmoderniju boju spoje mene, znači ti si jedini koji baš imaš svetsku, ti si Justin Bieber boju. Znači, nemaš tvoje inspiracije glasa, su da osvojiš svet, ne samo lokalne ovde da po mene. Bog. Da. Takva mi je boja, sa nadam se da si srećan. Ne da sam srećan, nego sam presrećan. Mislim da sam prešao jako dobar deo puta i da sam na dobrom putu, zahvaljujući ekipi koja je odgovorna za sve to, Darku pogotovo, da mislim da se vidi napredak i da će se tek videti napredak. A sada ćete imati prilike da premijerno vidite moj spot i moju prvu pesmu i nadam se da ćete uživati u njoj. I jedva čekam da čujem i vidim sve vaše poruke, reakcije na spot, tako da feel free to say what you think. Sa nama je Aleksa. Zdravo, Aleksa.
Bravo. Dobrodošao na vruću stolicu. A pesma ti se zove Mars. Kao da smo pali sa Marsa. Kao da smo pali sa Marsa. Jel si se, jesi još tamo ili si se vratio malo? I dalje sam tamo. Mislim, pao sam. Tako da još sam tu, ali polako se vraćam. Ti si dečak iz svoje sobe, koji je na slušalica, mikrofon od slušalica pevao pesmu. Ja sam tebe pratio još, ti i ja smo bili kolege na prvoj audiciji prošle godine. Kako ti se čini ovaj ceo put koji si prošao? Zahtevan, ali smo tu zato što volimo to što radimo i stvarno se isplati na kraju dana i mnogo utiče na naš rast kao jednog muzičara i uopšte artista, tako da sam zahvalan do neba svima i celoj ekipi. Spot nisi gledao? Ništa. Ništa. Ti i ja smo se sreli, ja to moram da kažem. Pošto je meni studio u Kvaki 22, gde si ti snimao deo svog spota, mi smo se u 3 ujutru sreli. Ja sam vidio da neki dečak igra na ulici. Pokušava sam da preživim na ulici dok su kola išla. Izgleda je kao Mars u 3-4 ujutru. Od prilike. Kaos. Ti si pomislio, evo, još neko sem tebe ko to radi u 3 ujutru. Kad ono spot, a? Ja sam samo hodao. Onda sam nastavio da igram sa njim, ali neću biti u spotu, izbacit će te kadrove, nažalost. Relja, kako ti vidiš Aleksin napredak? Pa, njegov put je isto dosta specifičan, počevši od prethodne sezone, ove sezone, bilo je tu nekih dosta turbulentnih stvari, ali mislim da stvari koje je zacrtao i koje smo mu mi dali kao savet koje treba da probija je probijao dosta hrabro, nekad manje, nekad više uspešno, ali to sam iz onih govorio, nije stvar uvek koliko je to u jednoj nedelji dalo rezultata, nego koliko si posvećen, koliko radiš, sve će to jednom doći. Ono što se specifično još desilo sa njim je da mu je Darko, žargonski da kažem, baš nabao pesmu koja se, ono, da je hteo da je kupi, ne znam, možda bi trebao da čeka jedno 3-4 do 7 godina da mu se desi takva pesma, ali ovde su se nekako zvezde poklopile da mu evo na kraju šova zapadne ovakva pesma, ne znam, to valjda malo i sudbina namesti, nije to uvek odluka ni producenta ni inspiracije, nego neke se tu okolnosti čudne nameste, tako da mislim da baš ima čime da bude srećan i stvarima koje je naučio kroz show i onim što dolazi sad na kraj. Mislim, možda sam malo spoilovao, banda zapravo nisam, samo sam rekao da je dobio pesmu kakvu verujem da se nije nadao da će dobiti za kraj jednog takmičenja. Ja mislim ti nikad ne hajpuješ bez razloga. Ono što se tebi sviđa je stvarno mislim da ljudi cene i pažljivo to gledaju. Ali šta znači biti poslednji na tabeli? To treba da bude obeshrabrenje ili šta znači biti poslednji na listi? Ja sam bio tipa 10. Ja ne znam ni koji sam više bio. Pa mislim da ne znači apsolutno ništa. Mislim, okej, pobeda donosi nešto, sad tu kako, mislim, opet sam rekao, mi na osnovu nekog subjektivnog osjećaja trudimo se, budemo objektivni nakon celog dana snimanja, uzvrili glava, dajemo neke bodove, publika isto tako na kraju. To je jedan vrlo, nekad ljudi i nama zamere, znaš, to je dosta složeno i dosta pipavo. Znaš, to kaže Darko, nije lako dati jedan bod, niko ne zaslužuje jedan bod i neko se nađe poslednji na tabeli. Mislim, ne treba to da ga obeshrabruje, on nije najlošiji na ovom takmičenju, on se samo sticem nekih okolnosti nalazi trenutno na 12. poziciji, što apsolutno ništa za njegovu karijeru ne treba znači. On iz ovog šova treba da izvuče samo dobro, sve stvari koje je naučio, sve stvari koje je prošao, ljude s kojima je radio s najvećim profesionalcima i što se tiče muzike, što se tiče spota i, kako bih rekao, mnogo je benefita koje svi oni mogu da izvuku odavde ako su dovoljno inteligentni, koji su mnogo važniji od toga nego da se osvrću na stanje na tabeli. Nije ovo... Moja noć, baš mi ništa ne... Izvini, došao si mi na moj... Hajde, otpravi do kraja. Ne mogu, ne znam. A što Nataši si pevo, brate? Meni staneš na pola. A tebi ću kad me pozoveš u studiju, onda ću da dođem da ti pevam. Trenutno nam je studio srušen, radi se, evo kad ga završi. To sam čuo. To sad nije tema, nastavite, rekao sam. To sam čuo, baš ti ništa ne ide sad. Ni studio nemaš više. Majke mi! Ajde, ovo ne radi se o meni, ljudi, moram da se dajte. Nataša, budi nežna.
Ovo je tvoja noć, tebi sve ide. Aleksa, ja sam se tebi obratila nekoliko puta sa željom da ti kažem da sam ti dala te male poene, da kažem, jer si upravo iz ovog razloga što ti imaš 20 godina, ti bukvalno meni izgledaš kao mali dečak, bez obzira na tvoj talenat i na sve što si nam tokom ovog takmičenja pružio. Jako sam se obradovala kada mi je Darko rekao da je napisao jednu od najboljih pesama upravo za tebe. I onda mi je to malo smirilo savest u smislu da se nisam ogrešila. Ovo što ti je Relja rekao potpuno je u pravu. Nas je produkcija odabrala kao neke ljude koji nešto, oni misle da mi nešto znamo o muzici. To ništa ne mora da znači. Ali stvarno ništa ne mora da znači. Mi, to što ti mi kažemo, isto ništa ne mora da znači. Znaš, samo je igrom takvih, mogu da kažem, malo i nesrećnih okolnosti za tebe se desilo da nisi možda u ovom trenutku plasiran tako kako bi trebalo možda da budeš. Tako da, jako mi je drago što imaš super pesmu, jedva čekam da je čujem, jedva čekam da vidim tvoj spot, jedva čekam da vidim kako se snalaziš ispred kamere. Mislim da jako voliš da se baviš muzikom i da je vreme koje dolazi tvoje vreme. Hvala. Hvala, Nataša, najlepše. Darko, vi ste odneli, to jest poveli Aleksu na Mars. Kako vam je prošlo rad, kako ste zadovoljni sa pesmom, pa prvo, sa njegovom izvedom? To što su oni rekli, moram ja malo da iskomentarišem. To deljenje bodova je jedinice i ne znam kako to, ja sam uvijek rekao da to jedinica ne postoji i oni isto misle kao mene, tako da moram da kažemo da to što je dobio on puno jedinica ne znači da je on loš, nego što prosto ne možeš svakome da daš visoke poene. Ja sam na kraju morao da podelim čak jedinici možda najboljima, zato što sam hteo tabelu malo da izjednačim, jer mislim da nije fair da, pošto realan jedan ne postoji, zato sam hteo malo da promešam te brojke, da dam malo, da zna da oni vrede, da nisu, ako su nisko na tabeli, ti si dokaz, jedan od dokaza, ti si bio nisko na tabeli, sad imaš više uspeha nego neki koji su možda bili više na tabeli, a to je realno u životu tako. Tako da ne znači ako pobediš, veća ti je odgovornost. Jer ti onda upravo moraš da zadržiš visoki nivo celo vreme. Ako i očekivanja ljudi. I očekivanja. Da. Ako si dole, ti celo vreme možeš da imaš uzgurnu, kako se, nemam, putanju. Uzlaznu putanju. E, uzlaznu. A i kečevi su super stvari. Ja isto, jest. Jer ja sam isto u životu imao mnogo kečeva, niko ništa nije očekivao i posle sve što sam uradio, svi su bili iznenađeni i srećni. Tako da. Tako je, da. To je istina. Mate i ja se ne volimo takođe, ali jeste. Hoću malo samo da kažem, znači da on, kad je došao u studiju, on je pokazao pravo svetlo, pošto on je ne samo da je, mislim, on na sceni imao uspode padove, međutim, u studiju je stvarno dobar saradnik, ne samo to što je kao pevač dobar, on i dobro piše, tako da on zajedno sa Pavletom je napisao tekst i pomagao mi za druge pesme, znači uvek je bio tu i za mene to je velika prednost. Ja moram isto da kažem, pošto u studiju sam sam, međutim ja imam pozadi isto tim, to je Lazar Cvetkovski, Robert Bilbilov, oni su uz Makedonije, nisu mogli da dođu na ovo snimanje, međutim uvek su sa mnom, sa Lazarom smo zajedno pisali ovu pesmu. Robert je svirao violine na sve od pesama, produkciju su mi pomagali, znači zajedno sa Pavletom, koje moram da ga pozdravim, on je deo IDJ showa, fantastično piše tekstovi i hvala mu za ovaj tekst. A tebi neću da ti predviđam ništa, pošto ako sad ne iskoristiš ovu šansu, to će biti do tebe, a znam da si iskoristiš, pošto kad sam te video na spotu, znao sam da si ti novi Justin Bieber iz Balkana. Dodam da samo još nešto ako mogu. Htio bih da se javno ovako zahvalim prvo vama najviše od svih, a posle toga cijeloj ekipi koja je radila na pesmi, zato što
u snu nisam mogu ovakvu pesmu da smislim uopšte, kamoli ja radim i dobijem, i samo se nadam da sam izveo onako kako ste vi očekivali od mene. Jesi ti zadovoljan, Alekse, kako si izveo? Ja sam i pre zadovoljan, tako da sad još spod da vidimo i... Ma ja mislim da će to da pokida. Mislim, iz iskustva ti kažem, nikad nije loše biti prvi od pozadije, stvarno. Mi gledamo Aleksin spot koji se zove... Kao da smo pali s Marsa. Kao da smo pali s Marsa. 3, 2, 1. IDG Show. Ko bi rekao da je tako vedro naše nebo, da o nama priča se daleko, daleko, tamo gde su zvezde sjajne. Dajem ti, dajem ti sve mire, al nije lako. Daješ mi nemire, milu za drago, zar nije ti žao? Kada smo pali s Marsa, ja ne znam da li je ovo magija. Stvarno, ovo je nevjerovatno, nevjerovatno. 80. vibe, Darko. Samo sam ljut što ja nemam tu pesmu, ali dobro. Bići iza tebe. Kako si zadovoljen, brate moje? U šoku sam i dalje. Gledao bi ovo do sutra da mogu sad, od sad počeći do sutra, ali ne mogu, tako da isto bi se zahvalio izvanrednoj ekipi koja je radila na mom spotu. Leo i Strahinja su uradili magičan posao, stvarno je bilo previše lepo i opuštena atmosfera raditi sa njima i stvarno za prvi spot nemam iskustva u snimanju spota, iskreno prošlo je, mislim, i bolje nego očekivano, tako da zahvalan sam do neba i njima. Bar ne ono što smo mi videli, ovo je stvarno bilo neverovatno. Jedan veliki aplauz za Aleksu. Hvala puno. Ja sam bez teksta, meni je spot brutalan. Mislim, nisam nikad vidio ni Kvaku na taj način, a ni tebe da si, ovo, sebe si dao na jedan način, ja mislim, na koji ne da se očekuje od tebe, nego koji je baš prirodan. Prirodan. Krenut ću od tvog mentora. Kako ste zadovoljni i srećni? Ja sam srećan na kojem srećan. Znači, za mene najveća sreća što ima prvo video strašno dobar. Znači, napravili su svetski video, one kadrove sa drona, tu si baš ono faca dobra i ne izgledaš na 15-13 godina. Uspeli smo. Da, uspeli ste. Znači, tako da, ne, ima i emociju, ima i devojka odlična, nekako prava kombinacija. Ne, pogodili su spot na pesmu, pošto je specifična pesma.
i ti ne izgledaš kao da si pao s Marsa, nego da živiš tamo. Tako da pozovi nas na Marsu kad naprave koloniju. Dolazimo. Dogovoreno. Odlično, odlično, super. Hvala puno. Hvala Darko. Nataša? Meni se sviđa ovo što malo miriše na 80-te, jel? Da, da, tako da, je. Super mi je to retro malo. Pogodili ste sve. Kad je video u pitanju, ja sam prijatno iznenađena, zato što toliko lepo znaš da se ponašaš i tako lepo i nekako muževno si iznao sve ovo. Devojčica ti je preslatka u spotu, a tako urbano sve izgleda. Mislim, ja sam baš sam jako zadovoljna. Iskreno ti kažem, onako, baš je... nisam očekivala da ću te čuti u ovakvoj pesmi. Asocirao si me više na neke mirnije i baladičnije stvari, ali eto, prijatnog iznenađenja za mene, tako da čestitam. Hvala. Nešto što bi slušala, Nataša? Da, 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 sigurno. Relja? Pesmu sam iskomentarisao, spot nisam, tako da spot je isto izvanredan. Ono gde se nekad zbunjivao kad je bio na sceni, a to je gluma i to da sem da otpeva, treba i da nam donese tu emociju drugim nekim izrazima, ekspresijama. To je sad uspeo, ja ono, isto ko za njega kad gledam, imam utisak da mu je, ne znam, koji spot u životu, tako da sve čestitke stvarno. Hvala. Već profi, brat. Jel ti imaš nešto da kažeš, da poručiš nešto, da se zahvališ nekom, da nekom izjaviš ljubav? Ovaj put ne, ali mislim, još jednom bi se zahvalio čitavoj ekipi, stvarno, ja i DJ-u, prvo na ovakvoj prilici koja se jednom u životu desi. Ovo se ne dešava dva puta i stvarno do neba vam hvala svima što ste mi omogućili ovo i zahvalan sam. Hvala najlepše. Ovo je bio poslednji, ne mogu da kažem nastup, ali gledanje spota i prvi put premijerno slušanje pesme. Sledeće nedelje znate šta će da se desi, a to ću u stvari kasnije da vam najavim, jer nije to moj posao sad da uradim. Mi idemo kod Danice da vidimo kakva je atmosfera za Aleksu u backstage-u. Aleksa, čini mi se da ova pesma i ovaj spot mogu da promene ozbiljno stanje na tabeli. Ja mislim da... Šta vi kažete u stvari? Ludilo. Ludilo. A pored mene je Aleksina najbolja drugarica iz IDJ Showa, Valentina. Valentina, šta ti kažeš? Kako ti se dopada? Ja sam jako ponosna na njega. Bila sam dok se pravila pesma, bila sam u čitavom tom procesu i dok je pisao tekst, korigovali smo to neke reči zajedno, tako da mnogo sam ponosna i nadam se da će stvarno publika da prihvati ovu pesmu, jer je jako kvalitetna i drago mi je što ova pesma baš dopala njemu. Kakav je on bio kada je snimao pesmu? Jel možeš da nam prepričaš nešto malo iz studija? Kako ti izgledalo i kad je čuo prvi put pesmu? Pa on na početku nije htio da pusti glas. Ja sam bila tu iza da mu vrištim kao deri se, možeš i to. Ja i Darko smo mu baš, zato što znamo da može i eto sad je pokazao u pesmi da eto može i te neke visine što možda nije do sad u potpunosti pokazao. I zaista se borio i uspeo je, tako da eto. Eto, šta je pravo drugarstvo? Sada je došlo vreme da pogledamo i kako su naši kandidati provodili svoje slobodno vreme. Dakle, vreme je za vlog koji znam da obožavate. Hajde da pogledamo. Dobrodošli na naš peti vlog. Hello i dobrodošli u naš peti vlog. Amna nije samo pjevačica. Amna je i frizerka i kuharica i sve što može. Sve što možete poželiti. Nemoj im puno govoriti. Morate to dobro utrljati još od ozdu. Ona mašala ima kose. Pošam puno odina jedno pranje. Kako ste, ovako izgleda moja kosa posle divnog nastupa snježnog. Pa što pre izgleda? Sad je kao Tina Turner. Opa! O ne! Opa, to mi slavim! Epa, možda vi mislite da mi ovdje prelovi život i da pravimo žurke i pijemo i svašta nešto. I pijemo samo bezalkoholskom ubavaju. Živjela ti da mi se zdravlja, ljubavi moja. Sad ćete da vidite kako me Gia maltretira svaki dan za njen Instagram. Da je slikam, gdje ćeš? Čim sam izašla nestalo je slice, vidio?
Ja znam da nima šanse moja. Kad imaš folklor u tri, a to ja ću u pet. Opasna zona! Predobro! Predobro! Moramo da bi najbolji spot po svemu! Oh my god! Išli smo po palačinak. I sad idemo da ga jedemo. Ćao. Da li si spremna za današnju probu? Naravno, ja sam rođena spremna. Da li si ti spremna? Da pričaš? Ne smije da pričaš. Pijećete roman? Da su što sam na čošku. Samo jedan momak s Kosova koji se divi lustar. Još jedan momak iz Bugojna koji se divi lustar. Za uspešan spot, prvu pesmu i sve ostalo, i da ovo bude tek samo jedan od početka. Rekću sam ti sto put, ne znam da ti gledam, mom na moj na stan, i potpisana greška tu. Ovo zna, tu viva i to ne znam. Za Beograd, za Beograd. Rasplakala sam se tokom intervjue, moram da popravim šminku. Isto kao da me neko pretuku, a nije. Reci mi šta misliš kako će publika da reaguje na tvoju novu pesmu? Pa ja se nadam da će im se svidi zato što... Ljubav je tako bitna stvar, da se tebi da stvar. To sam i rekao. Gija se zaljubila duši, ne znam da je smirimo, da je vratimo, da je spustimo malo dno. Beži od nas, neće više se družiti s nama, nego samo sa tim njenim momkom. Mojim bratom. Nisam te da kažem, ali on je priznan. Zašto bežiš? Kad smrdi bube odvratne. E, na glavu! Nemoj mi gledati. Hello! Mi smo u ovoj emisiji apsolutno nebitne. Evo, na posta i on je nebitan u ovoj emisiji, da? Da, mi smo najnebitni. Ali smo svakako sredili. Mislim, ja malo krenula na skijanje, ali ne vez. Evo, da ne bude da sam obećao da sam slagao. Ne, ja šta čovjek odreći, zapamtite. E, zapamtite. Samo ono imam da ćemo da sreći. Biće sigurno. Kreće. Moram za ovaj vaš vlog, samo vas pitan, jeste vi najbolji, jeste vi najbolji drugari u IDJ show? Jesa. Džana, se raduje što je Partizan pobedio? Ne mogu biti sretni. To mi je bitno. Kad krećemo? Nikad. I došli smo do kraja prvog dela ove epizode, gde smo videli šest fenomenalnih spotova i šest pesama. Imali ste prilike da vidite sjajne ljude koji su se jako potrudili. E sad, ono što je važno za vas gledaoce jeste da imate nedelju dana da glasate za njih. Znate kako se to radi. Dakle, lajkujte, šerujte, streamujte, komentarišite, šaljite svim prijateljima, jer na taj način glasate upravo za svog favorita. Ono što je važno jeste da će i prva grupa finalista, a i druga koja će se sledeće nedelje predstaviti, imati jednak period kada ćete vi moći da glasate za njih. Sada je došlo vreme da se podsjetimo svih spotova koje ste videli večeras, pa hajde da to uradimo, a onda idemo kod Đorđija na veliki stage. Tvoj crveni raj, sve mi daje, reci ne postoji kraj, na prstima mi šeće topljeni, a moje usne strawberry. To me opilo, zvoni fon, sto ti kol, hoću još to nek si kol lollipop. Srce mi se troši, sad u meni moli da se topimo. Vatra sam i gorim, reci da li se bojiš da bi to bitno. I kad ljubav boli, volim to. To je sve šminka, privremena samo, privremena laž. Odnali znaš,
kao što je Danica rekla, lajkujte, šerujte, subscribeujte, delite, radite sve što možete, jer vaš glas direktno utiče na pobednika IDJ showa i na sam rast ili pad coina. Ne želite da taj coin završi u pogrešnim rukama. Sledeću epizodu koju ćemo gledati su ostalih 6 nastupa, to jest 6 spotova i 6 premijernih pesama koje ćemo gledati. Možda meni Relji nije ovo noć, ali vama želimo laku i divnu noć. Kako je to?